Dobroveče, dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije Pitam za druga. Pa ovako na početku emisije odmah da vam čestitam i 1. maj, praznik rada. Pa evo ja se prijavljam za radnika godine, večeras, live radim. Ja neću čak odmor ni na današnji dan, ali verujem da ste se lepo proveli, da ste roštiljali i da ste se sad udobno smestili u neke vaše lepe sofice i da pratite vašu omiljenu emisiju. Reći ću vam da će večeras sa mnom u studiju biti jedna sjajna, izuzetna dama. Obožavate je. Ono što je jako interesantno kod nje da je jako svestrana ličnost, slobodno mogu da kažem multimedijalna ličnost, iako je najviše poznajete iz glume. Ona je poznata glumica, ostvarila se u mnogim delima i kada je pozorište u pitanju, a i film. Čim budete čuli o kome je reč, sve će vam biti jasno. Obožavate kako ona komentariše. Zašto? Pa zato što ona nema dlake na jeziku. Ona sve što misli to i kaže, tako da se uvek obradujete kada čujete da će upravo ona gostovati kod nas. Sem što je ultra poznata glumica i što se našla u raznim ostvarenjima, ona je i književnica i slikarka i slobodno mogu da kažem da je njen život jako interesantan. Pa, ona je glumica, ali i njen život je bukvalno za filmsko platno. Ali neću odmah da vam otkrijem o kome je reč i ko će sedeti večera sa mnom u studiju. Strpite se još malo. Dovoljno ovako da vam kažem neke detalje, da vam zagolicam maštu. Ono što ćemo svakako uraditi jeste to da ćemo pozdraviti prijatelje naše emisije. Naravno, tu je Globaltel koji je operater nove generacije. Na Globaltelu već za 900 dinara možete pričati potpuno neograničeno, tako da ako nemate operatera ili želite još jednog operatera, Globaltel je pravi izbor za vas. Naravno, tu je i naš opšte poznat broj telefona 0677 300 300. Ja obožavam kada se vi uključite uživo u naš program. Volim da čujem koga volite, ali negde još više da čujem koga ne volite i zašto. Vi ste nama najbitniji narod, zbog vas postojimo, tako da ja uvek volim da čujem koje je vaše mišljenje i negde volim da opipam vaš puls, što bi se reklo. Naravno, tu je Apolon koji je bog kućne zabave. Na Apolonu imate 15.000 sati holivudskih filmova, domaćih filmova, stranih filmova, crtanih filmova koje naši klinci i klinceze prosto obožavaju i sve to za neverovatnih 499 dinara. Dobro ste me čuli, simboličnih 499 dinara, tako da ko se jednom pretplati na Apolon, negde mu ostaje veran do kraja života. I naravno, tu je naš Red Portal koji je multipraktik. Šta to znači za sve vas koji možda prvi put slušate da je Red Portal multipraktik? To znači da gde god se vi nalazili na planeti Zemlji, dovoljno je samo da imate internet i možete potpuno besplatno da pratite čitav sadržaj naše televizije i naravno vašu omiljenu emisiju Pitam za druga i isto tako možete slušati potpuno besplatno Red Radio, a za sve vas sladokusce dobre muzike 93,7 MHz kuća najbolje muzike. Što se tiče Red Portala, tamo u deliću jednog minuta možete da pročitate sve informacije apsolutno, apsolutno koje vas zanimaju, bilo da je svetska scena u pitanju ili ipak regionalna, ako vam je ona milija, da li je u pitanju kultura, sport, zabava, nauka, muzika, gluma, moda, politika i naravno vaša omiljena kategorija elita. Tamo saznajete šta rade vaši omiljeni, ali oni malo manje omiljeni takmičari iz Bele kuće. I naravno tu je naš YouTube kanal. Ako slučajno propustite neku od naših emisija u live terminu, tamo možete apsolutno sve da nadoknadite. Dobro. Idemo sad na smešne klipove. Vi nam često šaljete pregrošt smešnih klipova, a na nama voditeljima je samo, pošto ste negde ko-kreatori ovog segmenta emisije sa nama, pa da ta možda i teža uloga da odaberemo koji su negde najsmešniji, da vam pustimo upravo neki od njih. Tako da idemo mi na prvi smešni klip. U njemu su Maja i Stanislav u epizodi patike, pertle, druge devojke, red ljubomore. Neću više ništa da vam pričam. Idemo na prvi smešni klip. Ovako, kako da vezam? Kako da vezam?
Kama Derli. Znači ovo na ovu, ovo na ovu. Da. Sve naučim ja. Mene ti nauči. Sve sam naučio, tako veš. Koga sve? Pa sve koje su... A, devojke. Pa da, koje vežu tako. Uči koga treba, eto. Da, toliko o ljubomori, a u drugom smešnom klipu imamo Miljanu Kulić, Miksi, i ovaj klip ste nazvali vrlo duhovito. Ja, kad je 3 ujutru, a znam da sutradan radim prvu smenu jutarnju na poslu. Idemo na drugi smešni klip. Da, to bi bilo to večeras što se tiče smešnih klipova, ali sam ostala sam dužna da vam kažem ko će večeras biti moja gošća u studiju. Kratko i jasno u pitanju je gospođa Eva Ras. Idemo na kraće reklame i onda mi se ona pridružuje u studiju i vi već znate, neće nikog poštedeti. Ona je tačna, jasna i glasna i britkog je jezika. Idemo na reklame. I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Kao što sam vam i rekla, naša poznata glumica, umetnica, slikarka, književnik, gospođa Eva Ras. Dobroveče, Eva. Dobroveče, ali zaboravili ste da kažete da sam i reality zvezda. I reality zvezda. Ko ne pamti vaše učešće? Ja ne znam da li postoji takva osoba. Draga, to je bilo pre 13 godina i ja sam isto zapanjena. Da ljudi se još uvek sećaju raznih pojedinosti. Kao ja, recimo, kopanje onog rova. Da. To mi je bilo ultra simpatično. Pa, to je reality, to je nedostatak realitija, da mi koji smo u pravom životu nemamo dovoljno vremena da sve gledamo. Mm-hmm. Jer imamo svoje živote koje moramo da odrobijamo. Ali ja kad god mogu, ja gledam reality i ne zato što sam ja bila na ovoj televiziji u realityu, ali nekako ovo mi odgovara, a druge mi ne odgovaraju. A to znate da širom planete je jako mnogo realitija, da je to neka nova forma koja je zaživela. Mm-hmm. Ali nije što je elita naša, nego je najbolja. Pa meni se dopada, jer prvo ja se divim svakome koje je u realitiju, mm-hmm. jer je to jako teško radno mesto. I stalno pričam, sam ja glumica koju poznaju, onda me pitaju za razne stvari i stalno im govorim da to... U realitiju je mnogo teže onima koji su unutra nego onima koji to gledaju. Mm-hmm. Jer oni koji su unutra, to je 24-časovno radno vreme i neprekidno 50 kamera na sve strane. I ono što sam vam rekla, za mene kao glumicu bilo je strašno bolno da... Publika to ne vidi moj život u realitiju, nego vidi onoliko koliko 7 reditelja odredi da se vidi. Mm-hmm, mm-hmm. Da nemoguće je sve prikazati. Mm-hmm. Jer ima, kad sam ja bila, bilo je 25 učesnika. To bi trebalo u jednom danu da imate 25 dana da odgledate šta svako od njih radi. Sad ima duplo više učesnika, ali sad postoji i streamovi, tako da mogu da gledaju učesnike, radnje, situacije, ali, draga, do mile volje. Sigurno i sad ima reditelja koji to ipak kontrolišu i određuju šta mm-hmm. može da gledate, šta ne. Mm-hmm.
Mnogo mi je drago što ćemo večeras zajedno prečašljati sve aktuelne teme i vi ste između ostalog jedna od najpoznatijih glumica kod nas, tako da verujem da vam neće biti teško da možda ocenite ko od njih glumi, a ko ne glumi. Vi biste to znali da prepoznate. Svi glume, ali ja to jako poštujem. Neko više, neko manje, pretpostavljam. Pa jeste, ali čak i kada puknu, što kažu mladi, i onda postoji tračak svesti o tome da to sad svet gleda i šta bi trebalo. Ja nisam tako, pošto sam ja bila glumica, imala sam već 70 godina kad sam bila u realitiju, da ja nisam imala tu potrebu da glumatam i da pokazujem nešto drugo. Ali kad vi upadnete u reality, čak i ovi kao Matora i Lepi Mića koji se ne vade iz realitija, ja mislim da oni već 10 godina ne izgledaju. Ući će u Guinnessovu knjigu rekorda. Pa da, da oni više i ne znaju šta im je prirodno, toliko su. Ali bez obzira im se divim, jer taj režim života i to da vi darujete svom narodu svoj život dok ste tu, to je... I sad kako gledam, najviše gledam ovo popodne kad dođem kući, negde u 4 ovo kad govore o raznim pojmovima. Danas je bilo o tome da li je prijateljstvo to, da li biste prijatelju rekli neprijatne stvari. I to da su oni van realitija, oni bi potpuno drugačije o tome govorili. Aha, mislite da su... Ali sad je jako važno ne narušiti imidž koji stvaraju. Ali to je fantastično, jer to nisu ljudi koji su učili glumu na fakultetu. I ja im se divim i za to, jer oni to instinktivno rade. Prirodni talenat. Pa jeste. Da prosto je fantastično da znaju da ne smeju da kažu to što oni o tome misle, nego ta persona koju predstavljaju već nekoliko meseci, da u ime te persone treba da kažu. I onda sam se nekoliko puta nasmejala, jer kaže, ja bih prijatelju i najcrnju stvar rekla, ali bi pazila na koji način i kako, jer ja ne podnosim licemerje i laž. Međutim, u životu ima toliko stvari koje nećete reći prijatelju, jer što biste ga uznemirili. Da, pa dobro, da. Što se kaže, 100 ljudi, 100 ćudi, neko razmišlja tako, neko opet kaže sa druge strane, pa ja ću da kažem, pa svidalo se to mom prijatelju ili ne, valjda sam u veći prijatelj ako mu kažem ili joj kažem istinu. Pa nije tako jednostavno, draga. Vi, ako stvarno se radi o prijatelju, vi ćete prijatelja uvek štititi, a ne napadati. Da prosto je to u životu prirodno. Kao i u ljubavi. Da vi nećete, pogotovo na početku ljubavi, nećete da ga opominjete šta jeste, šta nije po vašem ukusu, jer ga volite. Ali posle 30 godina braka ili 3 godine zajedničkog života ćete u jednom času da mu kažete. Sve ćete mu reći. I rastaćete se. I tu je onda kraj. I ako ne želite da se rastanete, onda i dalje nećete da kažete. Onda i dalje nećete. Jer to je, tako štitite sebe. I jedna moja drugarica, pre neki dan sam je srela na pijaci i dugo se nismo videli i kažem, jesi me zaboravila, ne javljaš se. Kako bih te zaboravila, kaže, kad me je muž varao i kad sam htela da se razvedem, ti si mi rekla, nemoj da se razvedeš, zašto bi ga dala nekoj ženi koja nema muža? Joj, evo, odlični. I ona i dalje je u braku. I vi ste odgovorni što ona sačuvala svoj brak? Ne, ali ona je srećna i kaže, bila si u pravu. Jer, to je ta mudrost života. Pa jeste, jer zašto biste vi prepustili svog muža
nekoj aspidi koja samo čeka ko se razvodi pa da se tamo udene. Da se tu infiltrira. A opet ako taj brak je već trajao 10-12 godina, onda vredi spasavati taj brak. Mm-hmm, mm-hmm. I vredi čuvati taj brak i biti u tom braku. Jasno. Ja moram ovako i na početku emisije da vam se zahvalim. Ja sam dobila ovu predivnu kašmirsku ešarpu od vas. Čuvaću je svakako za života, s obzirom da je od vas, ali ona ima istoriju. Od koga ste vi dobili ovu dobila ešarpu? Dobila sam od princeze Karađorđević, od supruge prestolonaslednika, jednog od prestolonaslednika u zemlji koja nije monarhističko uređenje. Eto. A meni je drago da mogu da dam poklon koji nisam namenila ni vama ni nikom, nego ovde u studiju je hladno. I ja kao baba imam i prsluk, imam i jaknu i imala sam i šal, a vi prelepi u dekolteu i kad ste stavili, odmah sam znala da ću vam pokloniti. Jer za mene je vredan taj poklon ne koji vredi hiljade i hiljade evra, nego ako vam ja dam moj jedini šal, to je cena tog šala. Divni ste, hvala vam puno. Morala sam to da podelim sa našom publikom, definitivno. Mi ćemo sad preći na naslove, malo ćemo ih komentarisati, zapravo vi ćete ih komentarisati. Ja se tome jako radujemo, verujem i naša publika, jel može? Hoću. Idemo mi sad ovako na prvi naslov da vidimo šta je to bilo najinteresantnije i najaktuelnije u noći iza nas u Eliti. Kaže, provalio ga. Uroš otkrio Aneli da je Janjuš konstantno gleda. Ona ne skida osmeh sa lica. Imali smo situaciju da su Janjuš, opšte poznata stvar, i Aneli u vezi. Bile su tu neke onako prilično drske uvrede s Janjuševe strane ka Aneli. Međutim, evo, Aneli sad shvata da Janjuš baca pogled u njenom pravcu i njoj to i posle svih tih uvreda negde stavlja osmeh na lice. Pa, znate, to je takvo radno mesto da možda Janjuš i Aneli nikad ne bi ni bili zajedno da su u normalnom svetu. Mm-hmm. Ali Janjuš je danas govorio da neće više ružno o njoj da govori. Da. Mm-hmm. Znači, jel mu verujete, Eva? Pa verujem, zato što, znate, kogod dođe u reality, svi hoće da pobede. Jer to nemaju 70 godina kao što sam ja imala, kad više ne očekujete nikakvu pobedu, jer ne znate koliko ćete živeti. I ja sam bila u realitiju da budem sa ljudima, da budem okružena, da imam zadatak, da radim nešto. A oni su svi mladi ljudi, koliko Janjuš nema, 36-7 godina. 38-39. I jednostavno je on stvara uslove da on bude najbolji. I ja bih i volela, pošto on ima kćerku Krunu i moja kćerka se zvala Kruna i... I to nije baš često ime, da sam ja njega primetila u početku po kćerki koja se zove Kruna. A onda sam ga i pratila i on je vrlo odvažan, samostalan i vodi računa o tome da pobedi. A što nije pobeđivao, ja ne znam zašto nije pobeđivao, ali toliko pretendenata na pobedu da može svako da pobedi, a ne mora niko. Previše njih želi pobedu, a pobeda može biti samo jedno, to je samo jedna osoba može da ponese tu laskavu titulu. Pa jeste, draga, i ne znate od čega zavisi. Ja sam popularna već 65 godina i kad ja razgovaram sa ljudima koji me vole, pa i na farmi, šta su oni sve čuli što ja nisam rekla? Šta su sve videli što ja nisam uradila? Mm-hmm. Samo zato što su me voleli. Mm-hmm. I nadgrađivali su ono što se nije dogodilo. Ali zbog toga ja i volim reality, da pokreće ljudima maštu koji gledaju. Mm-hmm. I tako da oni koji tu učestvuju ozbiljno i koji su pravi reality igrači, kao Janjuš, oni, ako on sad nema
ličim da skrene pažnju na sebe, on će ponovo da se udvara toj ženi i ponovo će da je osvoji. A mi žene smo glupe. Ili jesmo, evo? Damo se osvojiti u mladosti. Ja to sad gledam iz ovog aspekta što imam 83 godine i 122 dana da mogu bez euforije to da gledam. Šalje nam razum signale, ne, tako ne treba, ali emocije budu jače i onda mi ovako odbacimo taj razum i prepustimo se emocijama. Mi žene imamo neke drugačije vijuge. Ja po tome nisam uopšte žensko. Ja, na primjer, u mladosti nikada nisam sa oženjenim čovekom bila. Jer ne zato što sam moralista, nego neću da budem druga i neću da budem zadnja rupa na svirali i neću da delim nikoga. Ja mogu da ga delim ako ne znam, ako me vara. Ali ako saznam, ja to ne mogu. Takva sam bila. A moje milion drugarica je bivala sa oženjenim muškarcima. I šta im vi onda, Eva, kažete kad se one vama povere, s obzirom da vi imate takve stavove za koje ću se složiti da su poprilično ispravni i bilo bi lepo da sve žene razmišljaju kao vi? Odmah sam im govorila, traži da se razvede i da tebe oženi. I ako to neće, onda ga ostavi. Jer ima još oženjenih koliko hoćeš, a mladoženja nema. Mladoženja ni za lek. Pa dobro, to se ni danas nije nešto puno promenilo što se tiče mladoženja. Ja to i govorim u ovakvim emisijama da kad kažu, a kako je bilo u vaše vreme? Pa bilo je isto kao i sad. Sad se pomalo menjaju stvari, ali ja mislim da neću dočekati to. Nikad na planeti nije bilo 8 milijardi žive duše. Ali kod nas je bela kuga, jer je moralista toliko da ovde se deca još uvek ne prave onoliko koliko bismo mogli da pravimo. I nešto mi još nismo se priključili jer smo mala zemlja, bela kuga, 7 miliona ljudi. Ali na planeti to što je 8 milijardi žive duše, a to najviše toga u Kini i u Indiji. I onda se oni hvataju za oženjene, a toliko izbora. I oni moraju da promene način opstanka, jer je potpuno drugačije kad živite u zemlji od 7 miliona ljudi i kad živite u zemlji gde 1,7 milijarde kao u Kini. A kažu da do kraja iduće godine bit će 2 milijarde u Kini. I tamo neće moći oni starinski običaji da opstanu. Da će biti brzih vozova, autoputeva i letenja po nebu, da uopšte opstanete u tako mnogoljudnoj zemlji. Pa istina, a mi ovde još korak klaj, s vremenom. Klaj. Pa dobro. Mi još možemo čekati autobus 40 minuta. Pre neki dan, prekjuče, kad je bio maraton. U nedelju. I ja nisam znala da je maraton, išla sam isto u jednu živu emisiju. I vidim ja na onom Sokoćalu da kad 10 stanica za 12 minuta i onda odjedan put za 5 minuta i odjedan put nema ništa na Sokoćalu. I tako sam shvatila da autobus neće doći i počela da zaustavljam taksi. I nijedan taksi da mi se zaustavi. I vidite šta znači starost i mir. I onda sam ja pomislila da li da telefoniramo televiziju da neću doći jer je ne mogu da doletim. Viša sila prosto, da. Kad sam 10 kilometara udaljena. I rekla sam sebi, nećeš, još ćeš čekati taksi. I ako taksi naiđe, još ćeš na vreme i da stigneš. I kad sam ja to pomislila, naišao je taksi koji se zaustavio i... I stigli ste na vreme. I još smo išli okolo jer je bio jedan sat, još maraton nije se završio. Da je Brankov most bio zatvoren. Pa je taksista išao okolo i bilo je fantastično.
To je to iskustvo, to su te godine. Neko mlađi da je bio na vašem mestu, on bi ko zna kome šta rekao na telefon, pa bi se nasikirao, pa bi možda i opsovao onako po narodski, po kojoj onako uz vetar bi otišla i niz vetar i možda bi se neko iznervirao, ne bi ni otišao emisiju. A oni su hteli da pošalju kola po mene baš zbog te sigurnosti. A ja kažem, ne, ja volim da idem autobusima i zaista volim. Mhm. Hajmo da vidimo šta još naši gledalci vole i šta su naši dragi takmičari iz elite radili, da vidimo šta je još bilo aktualno u noći iza nas. Kaže ovako, pesmom se obratila Coki, Lakić i Lady se ne odvajaju, a ona zapevala. Ona te kući čeka, pa čeka, nek pričaka. Evo, kao da smo naslutile šta će biti idući naslov. Draga, ja Lakića jako volim jer sam učestvovala u realitiju gde je on igrao na drugoj televiziji. Bila sam gošća kao što sam sad, ali jako često, kao da sam bila u tom realitiju. I Lakića isto jako volim Nikolu zato što oni su isto napravili dete i volim sve ove reality igrače koji imaju dete i Lunu i... I kako se zove onaj dečko koji je dobio... Sve što je rezultiralo, završilo se zapravo srećnim ishodom. Jer taj reality mora učesnicima da omogući da žive prirodni ciklus, da ima, kad je vreme, da imaju decu. E sad, prirodni ciklus, on je dobio dete, ali sa Lady Di... Pa ja, mene jako strah, jer njegova ta žena koja je bila u tom realityju gde su dobili sina... Ta žena je bila onako prava srbijanska žena koja ga je držala pod konac i ili će ga izvući iz ovog realitija da ga sačuva ili će mu dati nogu. Dobro, interesantno. Idemo odmah na idući naslov da vidimo šta se još dešavalo u eliti. Lakiću, drži se. Ne daj se, što bi se reklo. Kažu ovako, opa, Stanislav pored Maje koja mu sedi u krilu bacio pogled ka Mioni Jovanović. Kako će reagovati Ša kada ovo vidi? Imamo četvorku, slobodno tako mogu reći. Da, ali taj Ša je, meni se čini da je on previše osetljiv za reality, da on od svega pada u fras, koliko sam ja videla. Kakav vam je Ša? To je onaj sa belom kosom, jel te? Pa on je stalno u nekom... stanju, nekoga je uvredio, povredio. Možda je to njegova taktika, ja ne znam kakav je, ali ono što ja nailazim na njega, bit će očajan, to sam htjela da kažem. Bit će očajan. Da. Dobro, ući ćemo dublje u ovu temu, idemo odmah na idući naslov da vidimo šta se još dešavalo u Beloj kući. Kaže ovako, ja ovo ne mogu da izdržim i ona puca po šavovima zbog Ša. On nastavio da je urniše svojim ispadima, neću da stojim pored nekog s kim si mi se smela. Oni su bili na žurci i zaista svakog utorka kada je žurka, Ša ulazi u crveno. I situacija je takva da nikad ne mogu nekako do kraja da se lepo provedu, da se opuste na toj žurci, da malo i popiju koje piće, da se razvesele, da nekako stave mozak na otavu, što bi se reklo, s obzirom da imaju svakodnevna snimanja i svašta nešto se tu događa. Ali eto, kad mu nije Stanislav u glavi, sad mu smeta muzičar, devojka je pevačica, koji mu se, kako se on setio, retroaktivno, pre ne znam koliko žurke unazad, smeje u facu. On sve doživljava previše lično. Rekli ste malo pre da vam je osetljiv. Jeste. Ali zašto to? Šta to govori o muškarcu? Jesu li to kompleksi? Šta je to? Pa, znate, komplekse svi imamo, ali to ili mu je jako teško pod ovim okolnostima, jer je osetljiv, a u realitiju ne smete da budete osetljivi, jer to svaki iskoristi protiv vas. I zato on može da plače neprekidno. A s druge strane, ta četvorka se nije stvorila samo od sebe. Da tu je i on učestvovao. A Mionu sam videla kad je Darko danas bio da intervjuiše. I ona je čila, vedra, vesela, lepa i ništa joj ne fali. Da ako je primetila da je lako baciti
ša u očaj, onda ga ona baca u očaj. Jer je i to jedan vid vladanja nad njim. A ako bude vladala nad njim, onda će možda imati više šanse da pobedi. Jer do sad su u realitijima pobeđivali oni koji su zaljubljeni, Romeo i Julija, ili ostavljene nesrećne žene ili tako. A ne bi bilo čudno da sad pobedi jedna žena koja je sve bacila pod noge. A kako ona vama deluje? Mnogi je karakterišu da je hladna, pa se pitaju zašto ga ne ostavi ako pokazuje tu neku hladnu crtu prema njemu. Zašto ga ne ostavi? Onda drugi kažu, pa dobro, možda je takva, a unutar sebe je emotivna, pa sigurno ga voli, zato ga i ne ostavlja. Kakav je vaš stav? Da li Ša voli Mionu i da li Miona voli Ša? Ja ne verujem u ljubavi u realitima. To prosto ne verujem. Jer to nisu uslovi za ljubav. A za glumljenje ljubavi je Miona baš savršena, hladna. Znači, Oskar ide Mioni. Pa jeste, draga. A u životu isto to je bila i moja taktika kad sam bila mlada, da budem neosvojiva. Da apsolutno me ne zanima ko mi se udvara. Pa nije loša taktika, evo Ša šizi. Jeste. I oko mene su šizili. Tako sam ja mogla da budem sa onima koji bi mi se dopali, da nije trebalo nikakav napor da ulažem. Bila sam odbojna, hladna, zvali su me divljakuša. Stvarno, evo. Da, ja sam i šamare udarala kad bi mi se neko preterano približio. To je, ako mu opalite šamar, to znači da vam se sigurno sviđa. Pa ne, ja nisam pokazivala ko mi se sviđa. Nek on razmišlja, on dobio šamar, pa nek on vidi šta će s njim. Prosto sam volela, a ja mislim da to sve devojke vole, da četa udvarača oko njih, da svi bi baš sa njom da budu. Pažnja. Da, to je. A ona, nevinašce, pojma nema šta je i ne želi ništa. Simpatično. Idemo odmah na idući naslov da vidimo šta se još događalo u eliti. Porodica šparavalo na aparatima. Bojana i Anđela ne mare za kamere. Strastveno se ljube uz ovu numeru. Anđelinoj majci je pozlilo, žena je završila u hitnoj. Njih dve su pre neki dan raskinule. Sad su se opet pomirile. Prvomajska žurka, one ne mare za kamere, ljube se, eto istopolna veza. Ne znam šta vi imate na tu temu da kažete. Pa, draga, ja shvatam majku kojoj je to teško da gleda. Ali to je takvo radno mesto. Prosto je to radno mesto, časno radno mesto. U realitiju se jako teško zarađuju pare, da to nije. I te pare, vidim, stalno su kažnjeni, kažnjavani, da na kraju to i nisu neke velike pare kad saberete. Pa mogu da budu ako su disciplinovani. Pa da, ali... Svi pročitaju ugovor pre nego što uđu. Ali, draga, teško je biti disciplinovan. Ja, koja sam imala 70 godina, i nisam imala nikakav cilj da fasciniram, nego sam prosto htjela da vidim kako taj reality iznutra kako radi. I ja sam padala u fraz bez obzira. Sa Marijanom Rističevićem sam imala neke okršaje, pa sa nekima sam imala neke okršaje. Jedino sa Pejom nisam imala. Peja je voleo kako kuvam i gojio se i tako da. I on mi je bio neki oslonac, bio mi je prijatelj. Ali i sad mi je Peja prijatelj. Ali on je jedini od 25 koji je i tad bio moj prijatelj i sad je moj prijatelj. Ali eto... A tamo smo se sprijateljili i tamo smo se upoznali. I to je dokaz da kada kažu... Da, i realitija nema prijateljstva, evo vi ste dokaz i svedok da postoje prijateljstva koja mogu da se naprave u realitiju. On se zaista i podmeštao i pomagao mi je,
kad su bile krizni trenuci, da je bio dobar. I to prijateljstvo se očuvalo i sad kad mi se ne družimo, ali kad god se vidimo, mi smo... Obradujete se. I bili smo u jednoj ovakvoj emisiji, a ne baš ovakvoj, on je bio voditelj kao vi, a ja sam bila dole... I onda režija ga je opomenula da mora da vodi, a ne da obnavlja prijateljstvo sa mnom. Simpatično. Pitaću vas prema što pređemo na idući naslov, da li ste vi žena koja podržava istopolne veze? Neko vam sad kaže, evo kao što imamo dve devojke u realitiju koje su u vezi, da li vi na to kažete ne, ja to ne odobravam, ili kažete pa dobro, okej, dokle god to mene ne ugrožava? Šta vi kažete na to? Pa ja odobravam sve na ovom svetu. Ja sam stara i ja mislim da svako ima pravo da živi svoj život kako hoće. Ali moj otac je također bio homoseksualac, a evo mene koju je začeo u braku. I tako stvarno, da, evo. Jeste, draga. Ja sam o tome mnogo pričala i mnogo su novine o tome pisale. I napisala sam i roman o mom ocu. Meni se moj otac dopadao i da ove devojke poznajem, verovatno bi mi se i one dopale. Jer svako ima pravo u ovom kratkom životu da odživi sve svoje zablude. Onako kako on želi. Pa i tako da kad govore isto i protiv plastične hirurgije, da sve liče. Pa meni je drago da to postoji. Jer ako neko misli da mu je nos veliki, da su mu dojke male, da mu je zadnjica manja nego što ona želi. I ako sad ima silikona da sve to nadopuni i popravi, pa zašto bi ja bila protiv toga? Tu se slažem sa vama, samo se ne slažem kad neko pretera. Za sve treba, draga, da postoji neka zdrava i ukusna tako mera. Preterano. Pa to je njegov život, neka mu je sa srećom. O da, dobro, i to što vi kažete, ako mu se sviđa, to jest ako joj se sviđa da je preterano, ako je ona srećna, neki je preterano. Pa ja mislim da ova civilizacija strašno greši, da u obrazovanju nema predmet kako biti srećan. Da to, taj predmet da svaki dan imamo u školi, da naučimo, da saznamo šta nas čini srećnim. I meni se čini da je reality jedna od takvih formi gde ljudi mogu da vide šta oni žele. I da spoznaju sebe negde da, na pravi način. Da, gledajući Janjuša, gledajući Aleksandru i ove i one, Anđelu, da vide da ne, ja to neću. A ti nemoj ako nećeš. Ali ako se tebi tu otvori tvoj svet da ti baš to hoćeš, onda budi jaka i uradi to. I istrajno do kraja. Jer je to tvoj život. Jasno. Idemo odmah na idući naslov da vidimo šta se još dešavalo u eliti. U noći iza nas. Lično ću se potruditi da ne spavaš cele noći. Miljana potpuno izbacila Ivana iz takta, a on joj sasuo salvu uvreda u lice. Oni su mi oboje jako mili reality igrači. Ivan Marinković i Miljana Kulić. Jer oni su napravili prvu bebu u realityju, ali izgleda da su oni pali pod uticaj koji je i u spoljnom svetu, ne samo u realityju. Da muškarci osuđuju žene i razvode se i zaboravljaju da je ta žena njima rodila decu. I da budu zahvalni na tome. Jer ne mogu oni da rađaju svoju decu. Ja nisam za surogat roditeljstva. Ja sam za to da se deca prirodno prave. I Miljana i Ivan su napravili, a sad se ponašaju ko pas i mačka. I mali Željko nema ni oca ni majku, a trebalo bi da ih ima oboje. Jer oni bi kao roditelji morali da prevaziđu to da se više ne vole. A pred malim Željkom bi morali da se vole i da se predstavljaju.
Jer... Ali zašto Eva nikako ne dolazi do tog momenta? Ovo ste jako lepo rekli, ali nekako sve to u teoriji zvuči lepo. Evo, vi imate zdravorazumski stav na tu temu i mnogi ljudi ih posavetuju, upravo kao što ste vi sad izgovorili. Oni nešto krenu u tom smeru, ne prođe dan, dva, tri, opet sve po staro. Pa ne znam šta problem se događa. Kod njih? A, Miljana je baš jaka i to sam vam rekla još dok smo čekali emisiju, da ona me je potpuno fascinirala, jer je to kako se ona ponaša u realitijima, ne znam koji je to realiti. Mislim da ni ona ne zna, ne znamo ni mi. Ali to da je ona imala 150 kila, a sad je ponovo lepotica, to je lekcija za one koji gledaju realiti, da ne hrabre sebe da zato što su se ugojili da moraju biti debeli. Da ako im duša želi da ne budu debeli, Miljana je pokazala da se to može. Mada moramo i da naglasimo da je Miljana imala i operaciju. Pa draga, za lepotu će moći i da je jedva živu glavu spasila. Hvala Bogu da jeste, ali opet pa ima da, i taj ali moment. To je bila slučajnost da... Ta operacija je u većini slučajeva prođe bez opasnosti. Ali ona je nešto uradila, ne znam šta. Neka pravila nije poštovala. Jeste, i zato je to za nju ispalo opasno. Ali obožavam je što je sad ponovo takva kakva ona želi da bude. Ja nemam ništa protiv debelih ljudi. Ja imam debele sestre, debelog brata i volim ih. I to se ne može... menjati, ali problem je samo u tome ako se neko ugoji, a u duši hoće da bude i dalje vitak. To je onda problem. To je onda problem, jasno. Ali inače, ako neko prihvati novi status da nosi XXXL, onda je to sasvim u redu. Onda se opet vraćamo na onu sreću. Neka svako izgleda onako kako se osjeća srećno. Pa je, mi... Pa zato volim reality, što tu se... Kad god ja gledam, tu vi možete učiti, možete saznati šta vi želite. A ako vi znate ko ste i šta želite, onda je sreća mnogo bliže vama nego... Vratit ćemo se ovoj sreći, da. Eva. Dali ste mi odličan šlagord za jedno pitanje koje ću vam postaviti, ali od nečeg mora da se živi. Dragi gledalci, idemo na kraći blok reklama i idemo na prvi highlight. U pitanju je zadatak i to prvomajski. Vreme je za veliki izazov. Neka se odmah prijavi 8 dobrovoljaca koji žele da odgovore na izazov velikog šefa. 8. Napominjemo da dobrovoljci koji će učestvovati u ovom izazovu ne mogu biti odabrani učesnici. Kada se prijave svi dobrovoljci, vođa treba glasno i jasno da izgovori njihova imena kako ne bi bilo zabune u tome ko se prijavio, a ko ne. Takođe je veoma važno da dobro razmislite da li želite da učestvujete u ovom izazovu, jer nakon što vođa glasno izgovori imena ovih 8 dobrovoljaca, oni više neće imati priliku da odustanu. Pozdrav, veliki šef. Evo ja, evo ja. Jovana, Runja i Stefani. Bilac! Ja, ajde, Bilica Terza, Stefani Munja, Aneli Uroš, Jovana Lakić. Gde ćeš, ti je, ko zna šta je? Ko zna šta je? Tako da, znači, ajmo. Aneli Uroš, Milica Terza, Munja, Stefani, Lakić i Jovana Pevačica. Dragi elito, sada kada se 8 dobrovoljaca prijavilo za izazov velikog šefa, vreme je da čujete o čemu se radi. Ovih 8 dobrovoljaca će imati zadatak da učestvuju u prvomajskom uranku. Njih osmoro će tokom naredne noći spavati u šatoru koji će biti postavljen u dvorištu, a ujutru će na njima biti da pripreme roštilj i speku prase na ražu za sve učestnike. U šator mogu ulaziti i da u njemu mogu boraviti samo dobrovoljci koji su se prijavili za izazov. Aj, ubacite mene.
Marija! Ubacim ti ga! Pa ćeš mi otiš moj jastuk na poču. Ulazi. E, uzmi moj jastuk, Marija. Diži dupe. Diži dupe. Sad si ludi. Ne može, bre. Joanja li Bože, oko mumije da smo. Još dole, diži se. Dižem. Aaa! Ma neće ništa ovo. Diži se. Zanimljaj. Ovo je, gdje je kraj ukore. A ne, dobro, nije. Ne zrži. Čekaj bubicu. A bubicu, si izvadila bubicu? Nikad. Diži, bre! A diži dupe sad! Čekaj bubicu da izvadi, čoveče. Dobro, diži dupe. Ma ne mogu zbog bubicu. Aj sad, na ruke se dizi. Čekaj, dizi se na ruke. Ma bubicu da izvadi. Dobro, stani. Aj sad. Jute, a ti smrliš na kuhu. Dobro, ajde. Slučaj, nikad se ne javljam. Aj sad, uđi unutra. Jom, ne mogu se plašim, brate. Ako zmije, uđi na čega se. Samo neka sloša. Ali li pa ne mogu, brate. A što da ovako spavamo? Ano? Radiš se sve koje. Još se ja okrećem kad spavam za okrećem. Jo, evo ćeš. Ne odobro, što ovo ne odobro? A ne možete tako da spavate? Kako će ovi munje i ovi? Ajde, hiljadu! Šta hoćeš? Kako će oni? Ja ću ti dam, ja ću ti dam. Tako je. Ja mislim da morate ovako da spavate. Da, e, to to. Ovako. Ti rećeš mi šta ti je. Ovako morate spavati. Šta ti je rećeš? Tako da ne. Vratili smo se nazad, evo nas opet u etru, pogledali smo prvi highlight, a vi budite vredni, 0677-300-300, zovite nas, nekog ću definitivno uključiti, ali pre nego što pređemo na drugi highlight, zanima me, kad nam se onako približavaju praznici, da li su ljudi tada nešto specifično emotivni? Imali smo situaciju da je Miljana rekla drvetu mudrosti da nije srećna, da ne zna šta joj je i poslala je poruku svojoj porodici da ako oni ocene da je to okej, s obzirom da je Ivanu Marinkoviću, čini mi se, 2. maja rođendan, da pošalju Željka u Belu kuću, s obzirom da kako je Jelena, Ivanova žena, njoj rekla da ona neće biti pozvana na taj rođendan, želela je da vidi reakciju od strane Ivana kakav bi bio prema detetu. Šta vi kažete na to, Eva? Pa, draga, to je meni potpuno razumljivo. Ivan Marinković je otac njenog deteta. I da sad ona je, pošto su se rastali, pošto on ima svoju ženu, ona ima svoje frajere, kada je sve tako haotično, a taj rođendan, možda je zamislila da će Željka da odvede na rođendan, da će da ga iznenadi, da će biti svo troje zajedno sa mnogo ljudi koji su tamo prijatelji na tom rođendanu. Mm-hmm. I da sad odjedan put Ivan je kažnjava ko zna zbog čega, jer njihovi mm-hmm. odnosi odavno nisu u redu. Da. Ja mislim da još pre Željkovog rođenja da su već imali razlaz. Bili su narušeni. I moji roditelji su imali pre mog rođenja. I ja znam koliko je to meni bilo teško da balansiram između oca i majke koji se mrze. Kao između dve vatre, što se kaže. Pa jeste, ja sam volela i jednog i drugog, ali malo sam više oca volela. I to sad mogu da kažem, a dok su živeli nisam smela da prevalim. Da gde majka koja je žrtvovala svoj život i sve mi je pružila, a njega sam jedva viđala u životu, a baš zato mi je i bio draži, jer znate, prvi put kad sam trebala da ga sretnem, ja sam se plašila šta ako mi se moj rođeni otac ne bude dopao. Ali to je neverovatno u psihologiji. Ja slušam i među prijateljicama današnje žene, recimo koje su razvedene i kažu ja sam, ne znam, kao samohrana majka radila 5 poslova, trudila se i emotivno, emocionalno, finansijski. On dođe, kupi kinder jaje i dete njega najviše voli. Pa nije to bilo kinder jaje, nego majka je moja uvek govorila stvari koje ja nisam želela da čujem. A otac je govorio stvari koje su me opčinile. Koje su vam hranile dušu. Pa jeste. I to je i uopšte, oboje su bili divni. Ali mislim, nećemo o tome, pošto je to reality. Ali ja dopuštam sebi da ovako pričam, zato što ja mislim da je reality
jedna velika škola, jedan narodni univerzitet, da sve što se događa u realitiju je neka lekcija ljudima koji to gledaju i zabava. A nema boljih lekcija nego preko zabave. Sad ćemo mi da vidimo kakve su lekcije doživjeli, kakvu zabavu ili ne zabavu. Bilo je tu okrašaja standardno za utorak i idemo na drugi highlight Mioneša i njihove rasprave. Možete, šta ti je tera za munjeva? Drukar. Što drukar? Ti si rekla ova, nabrajaš mi likove. Nabrajaš mi likove, ja tebi da ćutim. O, ti si mene drukao. A ti si mene drukao. Ti mi se obraćaš. Ti si mene drukao. Ne obraćaj mi se. Ti mene drukaš kao za koga sam ja tebi zamerao ranije. Ja ti kažem koga si ti mene. Nisam sve rekla. Nisam sve rekla. Pa nisam ni ja sve. Sklon mi se. Šta je to? Ne obraćaj mi se. Što? Zato. Što? Zato. Evo, neću mi se obraćati. Zato što si sisa. Ne obraćaj mi se. Tači, nemoj se skloniš, nemoj se obraćaš. Okreni se, okreni se. Šta radi što? Okreni se, okreni se. Šta to treba znači? Da mi se ne obraćaš. Šta to treba da znači? Da si si seti. Ti si sisa što mi se obraćaš. Tu brukaš koga sam nekada za mene. A ko me pravi takvi? Ja sam sebe. Ali znam, ali evo makni se. Ti mi kažeš nisam normal. Ali se skloni, znate, ma nije ovo... Ma moj dragi, šta će ovo tebi s 45 godina, čovječe? A je? Godine ima. Ona je meni, govorila mi ona, ja sam govorio koga meni, a da niko to nije znao. Ja vam ozbiljno kažem, malo pre kada se rekao, druže, ako ti već razmišljaš, s kim će, gdje će sjesti, to nema sreće. Ne s kim će, gdje će sjesti, to je ranije bilo zbog njenih zameranja. Ja i za bivšeg dečka sam, izbjegavaš situacije gdje mogu klipovi i pitanja da budu. Niti manipulišem tobom, niti bilo šta. Za stvari koje mi zameraš, ja tebi zameram. Ok, pre 3 mjeseca. Sad znam samo šta zameram, šta je problem. Šta? Šta tamo, brate, odabrane me, ne mogu posle legan to gore. Šta hoćeš? Šta hoćeš od mene? Daj, nema me koleraš, odgovori me, brate. Skloni ću sam i odgovori. Nemoj, zašto hoćeš, brate, ove? Zašto? Zašto? Zašto hoćeš da budem lud, da pravim haos? Zašto to praviš od mene? Zašto? Šta je poenta? Šta je poenta? Ti smetam u realitiju, šta radim? Ja smetam kao dečko. Reci mi, brate, znam šta da radim, brate. Ne volim ovo koliranje. Šta sam trebao večno, ti meni sve da kanališ, da pričaš šta sam ti zamerao, ja da ćutim o tvojim zameranju. Šta? Pritom znaš da ništa nisam slagao. Slovo jedno. Nisi lažao da ću se govori istinu. Pa, a šta sam govorio pogrešno, majke ti? Sve što sam rekao, isto sam rekao, ko što s tim meni zamerao. Ne razumem to, ma. Ja sam mentor, ja sam dečko debil. Šta ti tražiš u pušioni kad su žene tu? Puno je pušioni žena. Šta tražiš? A meni si zamerao? Ne, pitala sam samo što priča sa jednom osobom i što se smeje. Nije me pitala što priča. I rekao sam nema potrebe da pričaš. A da sam rekla... Ko se sad kune, a laža vas dvoje, oboje ste se nakleli. Za istu stvar različite priče. Nema potrebe da budeš u pušioni kad se... Ne, nisam sujetna, nek priča što hoće, on je u pravu za sve. Mene to ne zanima. Ne, ti se kuneš u sve da ti se pomro laža. Ja se nikad u to ne bih kleo. Ja sam za ovu glupost spreman. I za suđenje si se zakleo. Ja sam sve rekao. Pre rođenog brata, pa ti me slagao. U brata i u porodicu za novu godinu. Slagao si me. Da ti je zbog roditelja. Da. Da valjaš. A si priznala nama u pušljoni šta? Absolutno zbog roditelja. Da je Stanislava bilo. Tako je. Hoću da pričam istinu. Uvlačila je bivšu ženu u celu priču, ne bi li oprala svoje sranje prebacivši to na priču o bivšoj ženi da bi svoje sranje koje ovde radi vezano za Stanislava i za sve to da bi nekako prebacila da bi se njeno da bi imala... Kakav sam ja mat za reality kad sam sve to radila? Ti 6 godina ovdje, a ja 24 uspela da izmanipulišem se, dajde laži premoli. Zato što ja nisam igrač, ne ali... E, znaš šta je razlika? Ajde, bre, molim. Zato što si ti reality igrač. A onda, meni kemija. Ja sam onda prof igrač. I prebacuje mi. Sad sve pričam. Mak za reality, onda treba da
živim ceo život u realitiju koji to tapio. A onda meni prebacuje priču, onda prebacuje priču kako su njeni roditelji protiv i ona jadna ne zna šta će kako da im opravda. A u Zadruzi 3 si bila sa čovekom koji je moje godište, pa za to ti nije niko nije. Nije imao ponašanje kao ti. E, a čovek koji je bio najnormalniji prema poredne. Meni. Evo krenu u stolicu ka mene. Hoćeš? Čekaj, uzmi cigaru. Čekaj. Izvini, Ivana, samo da ovo zoro otjera. Ne meni ću cigaru. Staje on isti ovo bolestnici isti. Da ih kutiš tim, da kutiš da ih ništa ne kažu ni da ne pričaš u bolestnici. Da, to je bio drugi highlight. Brzo uzimajte telefone u ruke 0677-300-300. Mi se selimo ponovo u Belu kuću, a u trećem highlightu su Ivan Marinković i Miljana Kulić. Sad, ovdje sam saznala da sam i lezbijka. Bi, da sam bi. Ne, bi, ninfomajka se kaže. Ninfomajka, tako je. I lezbijka i bi, buđola. Može, kako god. Kako god. Pošto mi je buđolina zabranila da dođem na rođendan na koji svakako ne bih došla, svrdala sam se. Možda vam dovedem goste iznenađenja. Možda 2. maja, da. Možda dovedem goste, nek ti poliže oba tvoja kurva. Što sedi pored tebe, moj subjektivni osjećaj kurva. Što se trti u garderoberu ša. Pa ćete čim pre. Čim se pojavi prva prilika, da. Ti nikad nisi ni bila sama. Pobegla. Samo sam te... Da, da, jesi. I toga si svesna odavno. Jesi. Ja tebe od... 2 puta. Da, na WC šolji, kaže kao Brandon, to si zapravio da dodaš. Jednom na WC šolji, a drugi put smo simulirali seks, pošto si simulirala sa Darijanom. I da, a pritom da ti kažem, 2. maj se bliži, ovom buđoli je rođendan, ovom nažalost Željkovom ocu, i buđolina je meni rekla, drvence, nisi pozvana. Ja sam joj rekla, svakako nisam planirala ni da dođem, nisam nenormalna da idem na njegov rođendan, šta mi sve izgovara i nema osjećaj prema Željku i kako se ponaša. Pa sam mislila, drvence, ukoliko moja majka dozvoli, naravno i Tijana i Ana i moj otac, oni su pametni po tom pitanju od mene, jer ja sam tako osjetljiva, ja bih najsrećnija bila da Željko i Ivan budu, ali to je nemoguće jer on nema osjećaj ni za koga. Mislila sam da iznenađenja bude Željko, da ga dovedem na rođendan 2. maja, da vidim kako bi se gospodin osjećao kada bi ugledao Željka, pošto ja nisam pozvana, pa da dovedem Željka da vidim da li bi, mada isolirao bi se on pred kamerama i to... I to ništa neočekivano kada je prošla sezona mogao da folira i da bude najemotivniji klip susret oca i sina posle toliko godina. Isfolirao bi se, ali bih voljela da vidim čisto da li će Željko da ga prepozna. Danas nismo mogli spamu. Moraš vrub. Moraš vrub. Hvala. Sve što imaš i nemaš. Hvala, nećeš spavati cijela noći. Zbog tih psovki nećeš spavati cijela noći. Zbog tih psovki nećeš spavati cijela noći, Marinkoviću. I voljela bih da je dobra produkcija, jer dolazila je ovdje i Anjuševa kćerka i mnogo djece dolazila. Da se moj Željkić slobodno može da se snimi one prelep, najlepši na svetu, najinteligentniji, najpametniji. Da kupi poklon i da dođe otcu da čestite rođendan i da vidim kako bi ovaj reagovao na to.
Od tebe nema veće bolesti. Spržen ti je mozak od alkohola. Ubijene emocije od droge, od alkohola. Nemaš osjećaj ni za jedno, ni za drugo dete. Ni za tu spodobu što leži pored tebe. Nesrećan si čovjek jer jedva čeka da te se otkači. Šaju se sviđa u garderoberu, provodi vreme zbog njega. Ko zna šta radi dok si ti sa šetačima sa Tašmajdana. Nesrećan si u dubini duše. Zao, zloban. Isto kao i ova tvoja. Ne znam, Prvenica, nešto mi se sve skupila. Možda i od ovih dana i... Ne osjećam se uopšte dobro. Nisam srećna. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Neko od vas je bio najbrži, pa da vidimo ko je na vezi. Pukla nam je linija, ali će režija opet pokušati da uspostavi vezu. Sada ćemo malo pričati sa našim gledaocima, da vidimo šta oni misle o aktuelnim dešavanjima i verujem da će se obradovati što ste vi u studiju. Verovatno će imati i neko interesantno pitanje i za vas. Ne znam, draga, da li će imati, ali znam da je jako gledana. Da je na ulicama nema dana da ne srećem ljude koji me pitaju nešto. Upravo tako i režija mi javlja da je neko sa nama na vezi. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, ovde je Ana Marija. Dobroveče. Pozdravljam Evu, pozdravljam vas. I evo, upravo uživam gledajući vas. Hvala puno, Ana Marija. Tako da... Pa eto, glasam za ovaj drugi highlight, Šajniona. Šta vi kažete? Pa evo, da vam kažem nešto. Meni je Ša kao čovek jako drago. On je jedna dobrica, jedna dobra duša. On je čovek koji hoće i da da i da pomogne. Međutim, on ima i drugo lice, a to je... Ta što kaže Eva, preosetljivost, ali rezultat toga je agresija i potreba za kontrolom. I onda šta se tu dešava? Ne može ljubav, a u ljubavi ako nemate slobodu, džaba vam onda ljubav. A on svojim devojkama, ženama ne dozvoljava ni u jednom segmentu da budu slobodne. Eto, to bi otprilike bilo to, a htjela bi još nešto, eto već kad imam vremena, da kažem o Bojani i o Anđeli. Izvolite. Meni se čini da je Bojana u stvari zaljubljena u Anđela, u stvari zaljubljena u Bojanu kao u muškarca. Ona u njoj ne vidi ni trenutak, jedan moment ženstvenosti. Ona je za nju apsolutni muškarac. E sada, ako zanemarimo to šta ona voli, što je i nebitno da voli muškarci ili žene, što se mene tiče, postoji tu jedan veliki problem, a to je da je Anđela razmažena, histerična, da voli da laže. E tu trebaju roditelji da porade na njenoj psihi, ako ne, čak i stručnu pomoć da joj se da, jer ona je mlada žena i ona može sve to da istraji. Jasno. E, sad bi još nešto htjela da kažem, jel mogu? Možete, naravno, slobodno. Dobro, sad sam već... Kod nas nema cenzure, možete slobodno da komentarišete sve učesnike. Janjuš me jako razočarao, bio je sa ženom, maltene imali su i odnose i ljubav i sve. I odjedan put kad se sve to završilo, on je po toj ženi toliko je ružnih stvari rekao da je to strašno. I lično mislim da muškarci kad prekinu vezu sa ženom, a naročito u realitiju, da je ružno da govore o toj ženi takve stvari. Ipak tad govore najviše o sebi. Mislim da se slažete sa mnom. Pa, svaka žena se negde slaže sa vama po pitanju ove teme, zato što prosto kad se neka veza raskine, može svako da ode na svoju stranu, nema potrebe niti žena da vređa muškarca, niti muškarac ženu. Čak su mnoge žene se javljale upravo kod nas u programu, bile jako osetljive, čak i one koje manjili nije bila simpatična, nekako im je postala simpatičnija od te situacije.
Pa jeste, ružno se poneo. E sad bi još nešto da kažem za kumu. Uopšte nemam lijepo mišljenje o toj ženi. Lično mislim da je iskoristila bivši reality svoju prijateljicu. To sam pratila. Kad je Ana ušla u reality, ona je to iskoristila da negativno komentariše njeno ponašanje. A žena je potpuno pogubljena ušla tamo i bilo je 6 njih u odnosu na nju, a lično mislim, ako 6 ljudi napada jednog čoveka, uvek ću biti na ovoj strani tog jednog, čak i kad nije u pravu, jer ružno je. I onda mislim da ona, ta žena, ona je telepa, ali od te lepote nema ništa ako iza toga ne stoji ženstvenost. Ona meni liči na nekog kauboja kome treba dva pištolja i laso. Žena, za ženu je... Slikovito. Da, za ženu. Ja lično mislim da je važnija od lepote za ženu ženstvenost i pamet. E pa to strašno, to je za mene nešto najlepše što vidim kod žene. I to strašno cenim. Međutim, kod kume toga nema. A recite mi, da li se negde slažete sa Anelinim komentarima da kuma gaji neke simpatije koje su iznad prijateljskih, da su emotivne i da su upućene ka Janjušu? Pa ne mislim ja. Kuma privlači muškarce slabiće. To su te agresivne, jake žene. I ona uglavnom, sad koliko je Janjuš slab kao muškarac ili nije, to baš i ne mogu da procenim, ali ona privlači takve muškarce. Ne verujem da ona gleda na Janjuša. Ona na kraju je napala i Anitu. Njoj se ne verujem, Anđelo je, njoj može ksin da bude, ali ona napadne te neke žene koje su u dobrim vezama. Mlade žene, ja to kao zrela osoba nikad ne bih radila. Ja imam skoro 80 godina i onda se tudim, i ona je žena u nekim godinama, da ipak malo vodi računa kako se ponaša prema drugim ženama. To dosta govori o njoj. Ja mislim da sam otprilike rekla sve što sam htjela. Jedino da kažem još nešto za Mionu. Izvolite. I o njoj nemam lepo mišljenje. Mislim da je veliki manipulator. Ona je otišla u Zagreb sa Stanislavom. I šta se tamo dešavalo? Ona je iz Beograda, splavova, društva, pevanja, odjedan put se našla u jednoj sredini gde je tu Stanislav, jedan organizovan život i život koji je vodio ka braku, znači da je tu malo, to se već namještalo da bude jako ozbiljno. I u jednom trenutku njoj je to sve postalo, ona je mlada, njoj je to sve postalo dosadno, njoj je vukao je Beograd, pevanje, splavovi, reality. I onda se desilo to što se desilo. E sad ja to ne bi komentarisala, ali mi strašno smeta kada žene raskinu vezu, pa onda počnu i one po muškarcima da izvlače ono što je o njima nekad rekao, pa njihove tajne, pa da pljuju po njima. To je negde i Stanislav zamerio, to što vi sada kažete. Eto, to nisam primetila, ali za mene je to jako ružno. Jako u ljubavi, pa dajte ispoštujte te partnere kad prekinete. To je toliko lepo i toliko govori pozitivno toj osobi koja ne pljuje po tom partneru. Ana Marija, pitaću vas još samo kratko da mi prokomentarišete odnos između Stanislava i Maje. Naravno, daću vam reč ako imate želju da gospođi Evi Ras postavite neko pitanje. Hvala, svakako. Pa ne znam šta da vam kažem. Lično mislim da li Maja može da se uklopi isto u Stanislavov način života. To je znak pitanja. Oni ovako funkcionišu. Ali da li će ona prihvatiti to što mi ona nije mogla? E to ne znam. To stvarno ne bi mogla da kažem. I šta Stanislav od nje očekuje? Da li je to za njega jedna prolazna, ne znam, zabava? Ili on isto ima neku ozbiljniju nameru u smislu da je vodi u Zagreb, da je upoznaje s roditeljima. E sad tu ne znam da li bi Maja mogla to da okrene, taj svoj život, tako na glavačke. To život se okrene na glavačke, ali kad je velika ljubav u pitanju.
Da, to jeste istina. To tad može. Pa evo sada šta mogu, i Eva je lijepo pričala o svemu, tako da mogu da je pozdravim, a i vama da zahvalim što ste me uključili, eto tako. Nema na čemu. Ana Marija, uvek nam se javite. Hvala vam puno što ste zvali večeras. Naravno, kad god smo u mogućnosti, gledamo da uključimo što više naših dragih gledalaca. Zbog vas i postojimo. I naravno, ostanite sa nama tokom trajanja čitave emisije. Režija mi javlja da imamo još nekog na vezi. Dobroveče, ko je sa nama? Halo, dobroveče, Dušica na telefonu. Dobroveče, Dušice, kako ste? Srećan vam 1. maj. Hvala i vama, ja čestitam, pozdravljam i gospođu Evu i vas. I gledam vas stalno i nerviram se toliko da više bih i ugasila televizor da ne gledam. Zašto? Ovaj crni šat, ja mislim da to stvorenje nije normalno. Šta? Zar je ona jedina žena na ovom svetu? Pa evo, vidite, za njega očigledno u ovom trenutku jest. Za njega, ja ne znam. On, dečko, pod hitno da ide da se leči. E, sad kad mi to kažete, to mnogi naši gledalci kažu, zbog čega, šta vam tačno smeta? A neću te, neću. Gledaš u ovoga, gledaš u onoga, pa imaš dete oči, pa mora da gleda. Prvo je mnogo stariji od nje. Šta ona traži sa njime, meni nije jasno. Zaljubila se. Čisto sumnjam da se ona zaljubila u njega. A što je onda sa njim? Pa ne znam. Pojma nemam. Da li provodi vreme da je što duže ostane tu, da što više uzme honorara ili... Ova Miljana, i ona je čuknuta. 99%. Da ona odvaja dete od oca. Pa kakav da je, on je njemu otac, a on je isti Ivan. Dobro, to je diskutabilno. To ne možemo da kažemo niti da ona odvaja njega od deteta, niti da se on odvaja. Prosto i Eva i ja smo pričale na tu temu. Tu su jako zamršeni i kompleksni odnosi. Jesu. Sada pitamo Ivana ko je odgovoran za to. On će reći možda Miljana i njena porodica, a da pitamo Miljanu i njenu porodicu, oni će vrlo verovatno reći da su oni odgovorni. Tako da to je jedino vreme da reši. Da znate. A recite mi, Aneli i Janjuš? Aneli i Janjuš. Pa bili su mi simpatični, sad ja ne znam uopšte šta se sa njima događa. Pa kako to, velika ljubav, sve divno, bajno, sjajno? Pojma nemam. I onda Janjuš... Od jedan puta je on neće. Je upalio, kako oni vole da kažu, vređalicu na maksimum. Ma, toliko se vređaju, toliko gluposti pričaju da to nije normalno. Pa neću te, neću. Šta ima veze, ali nemoj da lupaš gluposti. Prvo, on ima žensko dete, ono sve to sluša, gleda. Meni nije jasan uopšte. Žao me Sneže Jovičić. Ne znam kako je to svima antipatična, kad je bila i u onom drugom realitiju, niko je nije hteo. Evo sad vidim, sama je. A baš mi je žao. Ona je iz mog kraja. Ja sam od Smedereva. I baš mi je žao. A ona ima svoj stav. Ona nije bezobrazna. Ona je najkulturnija u realitiju. Pa publici interesantno, čim je i dalje tu. Pa, njima ne mora. Važno da je publici jest. A meni je toliko žao zašto se tako ponašaju prema njoj. Recite mi odnos Lakića i Lady D, šta vi mislite? A ne znam koja je ta Lady D. Toliko ima nebitnih ljudi, uopšte ih i ne znam gde ih ponalazio Željko, meni nije jasno. Lakić budala će da rasturi brak, a to ne treba da radi. Ima dobru ženu, lepu, ima veliko dete. Šta mu to treba, nije mi jasno. Ali muškarcima se nikada ne treba verovati. Nikada. Znači, vi ste ipak bliži tom mišljenju da će on možda narušiti svoj brak? Pa, čini mi se da hoće. Interesantno. Da li imate možda pitanje za gospođu Evu Ras? Puno je. Pozdravljam. I nju sam gledala u realitiju. Baš mi je drago što je vidim. Cenim je kao glumicu, kao umetnika. I puno vas pozdravljam i baš mi je drago što sam dobila vezu.
dugo sam želela to. Mnogo mi je drago što vam se želje ispunila. Ostanite sa nama do kraja naše emisije, a sada je došlo vreme da se polako, ali sigurno, selimo u Belu kuću i idemo na prvi pregled za večeras. Miona. Ajmo direktno. Zašto pristaješ na emotivne ucene? To je očigledno. Da ne bi dolazilo do nekih situacija što se tiče suprotne strane, do nekih, kako se to kaže, scena, do neprijatnosti, samim tim i do moje nervoze, nervoze suprotne strane, eto, iz tog razloga. Koje su, to jest najčešće rečenice kojima se, evo ša, služi da bi tebe emotivno ucenio? Jao, nemoj da se ljuti. Priče, nećeš ga usrati više nego sinoć, to budi sigurno. Pa dobro, i to što kažaj. Sigurno. Pa, tipa, nemoj da si se okrenula tu, nemoj da gledaš na tu stranu, nemoj da odgovaraš tako i tako, nemoj da... To su sugestije, to nisu... Pa meni su to ucene. To su ucene, jer ako to ti tako budeš, napravit ću haos, budeš li pogledala u nekoga... Znači on tebe ucenjuje haosom? Da. Nije točno. To je rekla. Jeste. Odlaskom. Odlaskom. Pa haos i odeš, da. Tiho! Milena, Bojana, tek smo počeli. Onda... Se bude slikala. Ej, bre! Onda budeš li, tipa, budeš li se sklonila 2-3 dana da razmišlja ili izašla iz kreveta, raskidamo, ja to neću da trpim, automatski raskid, nema tu, kako si rekao, pauze, dan, dva, tri, nema šta da se pauzira. Sam ja na... Onda, šta još, čekaj, dobro, to za slikanje, to nije ucena. Čekajte, ljudi, tek smo počeli, već ste počeli. Vidi, on mene ne poštuje, apsolutno, uskače mi reč, nikoga ništa nije pitao, opet si svađa sa mnom, neću da trpim. Dobro, razgovaram. Ne, ovo nije razgovaranje, neka mi dobace. Neću da me blati neko. Pa zato što laži, kaže da laži. Neću da me blati. Neću, hoću istinu da priča. A ne po meni. Po meni neće da se ide, jer ja znam šta pričam. Gde je bivši dečko, sklanješ se, ne gledaš, bre čovječe. Neću. Šta je problem, što dole je na stepu? Znači, hoćeš da budeš gde ti je bivši. Tako je. Tako je, hoće da se svađa, hoće raspravo. A smeta mu kad sedem na stepenice, a on je skroz dole. Izvini, zar nije logično da se nervira ako sam na poslednjem dole zidiću bliže jedan? Tebra, sedim ovde, evo gde su ljudi, gledaš pravo. To mu nije smetalo, ali je zato juče napravio dramu, što sam tu sedela. Batali me tih njegovih priča. Kako je on raspoložen, tako reaguje. Da li ona ne obrati pažnju, ako je nervozan, onda će da mi šikanira. Ne, ne može, ne zanimljamo. Ali tog dana bio nervozan zbog one slike na kojoj ste se slikali. U početku kad je ušao mahinalo, moguće sam pogledala, nikad nisam me pogledala. Da, ali to sam ja primetio. To sam primetio. Pa šta, ja sam to rekao da jesu, pa šta? Što da ne gledam, pa uvodno se ne gledam. Alo! Nijedne sekunde nisam zamerio. Do onog trenutka na stepenicama, do tog trenutka uopšte ne zameram, niti pričam, niti gledam, niti zagledam. Teodora. To sam rekao i voditelju. Jasno, kad me pita da li gleda, ja kažem ne gleda, ja tvrdim da ne gleda. Ali, taj trenutak tu, to sam ja javno rekao, taj trenutak tu, kažemo da može da se protumači. Tu nije uzelo u obzir ono što smo pričali tada. Nije uzelo u obzir juče, ne kažem da gleda, ali uzmi u obzir. A kako ćemo da se sunčamo? Hoćemo sa četvora da se sunčamo. Ona, vidiš ti šta ona, ne može. Imamo jedan bazen i malo prostor okolo. Nek smatra kogoda sam lud. Ali deluje čudno. Nek smatra kogoda. Ovo je problem, a onda sunčanje na bazenu nećete, pa onda hoćete. Ko je rekao za sunčanje na bazenu? Ja ti nikad nisam rekao za sunčanje. Ona. Ja tebe pitam. Ona sinoć. Ja nikad nisam rekao na bazenu. Ona je rekao sinoć ako bude stanica tu dana. Da ću ti reći da na posle ću. Gledajmo svi šta ću, pa ne, naravno ću da idem na bazen ako mi se ide na bazen, Bože. Da, je rekla ako bude Stanislav tu da nećete. Brate, sa mnom je druga sad.
stvar, ja je kažem. Sad si rekla da hoćete. Ne, ja neću kad ja stane sa tu svu, ja to nisam rekla. Nego sad njega pitam, ćemo svo četvoro, pošto kao sad mu to nije problem. Nije problem. A znam da bi napravio cirkus da se skinemo u kupaći, a namjerno si mu krenula leđa. Ja znam da bi on napravio skandal, ne daj Bože. Ne daj Bože da odemo. Ja to pričao. Ja da bih sprečila situaciju, ja ne bih išla tamo. Nije uopšte naivna, nije uopšte da si ti podređena, nije uopšte da sam ja taj koji je lud, a ti si fina i dobra, nije tačno. To ti je rekao tvoj prijatelj. Ne, neću da piša po meni. To je tvoj prijatelj tebi rekao. Non stop kad ustane, ja pričam istinu. Gleda tamo u voditelja. Ok, uvek, kad je Milan to uvek gledao, Milan je iz SNS-a, znači iz SNS-a. Milan nam je svima zanimljiv. To je činjenica. Ali, kad je neko tu, ko je tvoj bivši, ti trebaš da uzmeš sama u obzir da se ne protumači. Ne da ti ja kažem, jebo. Ja nisam prokterećena u glavi realitije. Ali nisi, ali stvaraš. Ja nisam. Problem opet će biti, problem i opet će se produbljivati ta stvar. Da ti tako ne reaguješ i dalje na njega. Ali ne reagujem ja. Reaguje na njega i dalje. Ona ne razume. On zbog Stanislava. Ne, ne razume. Ona će tako stvarati klipove kao što... Ne. Hoćeš mi ona. Na jok. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Eva, sad smo videli ovde situaciju u pregledu kako Ša šizi da li će nju njen bivši videti u kupaćem kostimu. A negde su Miona i Stanislav živeli zajedno, bili su na korak do tog braka, kako oni pričaju, da ona njega nije prevarila u realitiju, pa on je video i bez šminke, i kad je sređena, pa i nagu, slobodno ću i tako reći, oni su konzumirali vezu, živeli su zajedno, i sad je problem ako on nju vidi u kupaćem kostimu. Draga, ja mislim da su oni jako dobri realiti igrači. I da je to što bi se reklo jezikom ekonomije jako dobar marketinški trik. Jer vidite, vi tamo sede 30-oro ljudi koje ne znamo ni šta rade, a mi prepričavamo šta je. A isto me je fasciniralo ova dva gledaoca koji su se javili, jer ljudi koji me na ulici zaustavljaju zato što su nekad mene gledali u realitiju i potpuno su sigurni da ja to sad pratim i gledam i sve znam, isto tako ostrašćeno, ali pozitivno ostrašćeno. Ono što se kaže u pozorištu, da uživeli su se u neku od uloga, da su se vezali za neki lik. I ja bih jako volela da čujem neke ljude koji sa toliko strašću bi govorili o nekoj pozorišnoj predstavi ili o nekom filmu. I nije to zato što visoka kultura i niska kultura, nego ovo funkcioniše. Ovi su dobri reality igrači. Ne znam kako ih je produkcija našla, jer to oni sami treba da nađu. Jer onih 30-oro koji tu sede i ništa ne talasaju, oni nisu našli formu kako da o njima bude reč. U suštini, po vama, Ša nije svestan svoje nesvesti. Zapravo... Ne, draga, ja pošto sam glumica, kažem vam, u septembru će biti 65 godina, ja njih posmatram kao reality igrače, a ne kao stvarne likove koji sad doživljavaju ljubav i koji sad ima ljubomorni napad pa sve to zaboravlja. Ne, oni smišljaju sebi kako da dođu u centar pažnje. Mislite da se samo o tome radi? Draga, ja mislim da bi oni bili dobri glumci. Od mene su svakako bolji glumci, ovo što sam gledala. Su vrlo, vrlo su se uživeli u to. I izgovaraju i neke rečenice koje bi mogle i u nekom Šekspirovom komadu da bude. Pa što nisu onda odabrali neku ulogu ako rade zbog kadra koja će biti manje problematična? Pa draga, pa ne možete. Što manje problematično, manje ste u centru pažnje. A reality pokazuje ono kako mladi ljudi koji hoće da postanu glumci, i kad dođu kod mene da ih spremim za prijemni, ja ih ništa ne spremim.
samo im kažem da moraju skrenuti pažnju na sebe, na prijemnom. Jer ako skrenu pažnju na sebe, već su upola primljeni. Ako ih komisija primeti, ako uđu u salu da izgovore monolog, a već znaju da je to Miljana Kulić, ona će da položi prijemni, a ne ona koja fascinantno govori ne znam šta. Jer ona koja fascinantno govori može za 2 minuta da padne, da je ne saslušaju uopšte. Znači oni su toliko po vama prirodni da deluju kao da su savršeni glumci. Nisu toliko prirodni, ali su jako dobri reality igrači. Da oni su zacrtali i ne ispadaju iz uloge. Ša je ljubomoran i na nekoga ko nije njegova devojka. Evo, ali meni je jako teško da poverujem da on u bilo kojoj ulozi. Nekako deluje mi iskonski. Pa deluje vam zato što vas je... Prosto nekako radi protiv sebe u suprotnom. Ne radi protiv sebe, draga. Neko nekoga obožava jer neki ljubomorni muž kaže, eto i Ša je takav kao što sam ja. Ja sam normalan, ti nisi normalna. Aha, ta vrsta identifikacije. Pa ta identifikacija to važi i za pozorišne uloge i za filmske, a važi i za žive ljude u životu. Da samo najveće tragedije i drame su u živom životu. Gde nema nikakvog olakšanja. Pisali, tako kažu. Najtužniji, tužni u ljubavi, nesrećni u ljubavi su pisali najlepše pesme. A Desanka Maksimović je rekla da ako tebi, draga, treba da si zaljubljena da bi pisala pesmu, ti onda nisi pesnikinja. Da pravi pesnici pišu pesme bez da su zaljubljeni, ljubomorni i izgubljeni. Dobro, može i tako. Tako je Desanka Maksimović mislila i ja joj verujem. Delim njeno mišljenje. Da. Da ako vama trebaju ogromni potresi da biste napisali nekoliko stihova, onda bolje da pišu pesnici kojima ne trebaju emotivni potresi kao Stevan Rajičković što je bio, nego znaju kako da napišu sonet, kako da napišu deseterac. Sve znaju kako treba. Ja sam se evo više prešaltala na ovo neko skorije vreme, na primjer Toma. On kaže da je pisao sve svoje pesme kad je bio u nesrećnim ljubavima. Pa da, ali on je stalno bio u nesrećnim ljubavima. To je bio njegov lifestyle. I 5 puta se žena draga. Ali on je bio i u srećnim ljubavima. Pa te žene nisu bile lude da se udaju za nekog koga ne vole. A on je bio 4 puta u zvaničnom braku, a u nezvaničnom bio 100 puta. Idemo mi u Belu kuću da vidimo šta se zvanično dogodilo unutar same kuće, ko je ušao u kakav konflikt i zbog čega, pa se vraćamo u studio. Uvek je u pitanju da se dane pilji na mesta, ka mestima gde se nalazi bivši momak. Jer i u tom slučaju imali smo i klipove čak i kad se slučajno okrene i stane, a zamisli kad momak sedi ovde i da je okrenuta ovako. A ja gledam u Milana. Nema šta da budeš okrenuta desno, okreni se odmah ovamo. Ali ja kažem, to je sugestija iz razloga što sam ja kreten, to jeste sugestija. To nije piljenje, nijedne sekunde nisam piljila. Ti sama trebaš da znaš da to ne radiš. Ja ne, ali ja da ti kažem. Ali ja to ne radim, ja radim nešto drugo. Ali ovi me s***te. Ako je veroš, ne prepustiš da gledam Stanislava. A boli me. Brate, sada za uskakanje pričam tebi, brate. Ne zanima. Neću da, brate, ona sama, moja devojka, sama u sebi. Nema ono što mora da ima, pogotovo u
situaciji u kojoj se sada nalazimo. Da, ne može da sedi kad je on tu i Blej, da sedi i da gleda. Da gledamo u vodi, kada koji stoji tu. Šta će bilo ko da pomisli klip da izađe, šta će biti u koga gleda. Šta je da briga, ko pomisli, ako ti znaš šta, da si siguran. Ja ne mogu, brate, čemu potreba ovo? Čoveče, ti si sa njom 5 meseci. Ma ne zanima me tebe. Ako ti njoj ne veraš, pa da ostane sama, Đedović, razumeš šta ti priča. Ti njoj moraš, druže, verovati šta. Ona šta ja pričam. Ona mora sama u sebi da ima to. On kaže da ona nema osjeća. Ne, nego da se sjedi ovde, ona hoće u dnevnoj sobi da jede ovde, jel bi ti njoj branio da jede? Ne, razumeš li? Bio bi problem. Ne bi branio, bi bio problem. Čekaj, priča mi, Janjuš koji, pa šta si ti pričao? Šta? Šta nisi? Šta, evo šta, šta, druže? Ti si patološki, ti si bolestan. Ti si najbolesti. Oni brate, ja bar priznam. Ti svestan šta radiš danima, mesecima, ovo je bolest, druže. Tebe ne možeš slušati više nikada. Niko te ne možeš, čovječe, slušati, druže moj. Daj dođi sebi, idi, brate, nešto radi. Daj ne budali se više. Ne planira se, ne vređa da mi te postavim, Marko, pita. Tebi inteligencija, ti mene vređaš, buraz. Izdrilova se ti njoj mozak. Pa ti si luđi 30 puta, ti nisi bio normalan. Usro si devojku isto. I ona tebe i ti nju. Usrali ste, da. Pa druže, svi sestra šta ti radiš. Ne gledaš šta radiš. Pa evo ti nek ti kaže neko da li radi ti normalno nego te slušaju. Baco si, brate. To je 45 imaš godina. Druže, ona 23 godine. Ovo je bolest, šta radiš, čovječe, boži. 24, evo kaže. Ti si luđi 30 puta, boži. Okej, evo ja jesam. Pa jesi, a što ne priznaš? Čovječe, boži, ti svaki dan imaš 10 sati svađe. Šta tebe briga, nije tvoja veza. Slušam te, mozak me dobi od tebe, druže. Pa nemoj da slušaš, izađi. Pa znam, ali ovo je boleština. Izađi, pa što će divno, druže, moj, pričamo svaki dan o ovome, niđe veze s životom. To nije da ga napadam, nego treba kući. Druže, da te ostavi djevojka, otišao bi kući, bok. Ja moju devojku ne nazivam puno. Ti normalan šta radiš? Nisam vređao, ponižavao. Pa druže, daj, ne boj se. Ja nisam šaj. Meni da ustane, da kaže on, pa okej. Jel ti dođe neko da ti kaže, sunce ti imaš 45 godina, pa ti dođe neko da ti kaže, ma tebra tvoj, nisam mi valen. Meni je valizan onaj koji ne pravi isto što ja. Ti tri put gore, brate. Znači i oni. Pa ti tri put gore radim. Samo što ja ne skačem, nemo ti si druže lud. 17:19. Šta sam rekao? Šta ti tražiš u pušioni kad su žene tu? Puno je gušioni žena. Šta tražiš? A meni si zamenao? Ne, pitala sam samo što priča sa jednom osobom i što se smeje. Nije me pitala šta priča. I rekao sam nema potrebe da pričaš. A da sam rekla... Nema potrebe da budu gušioni. Ko se sad kune, laže vas dvoje, oboje ste se zakleli za istu stvar različite priče. Nema potrebe da budu gušioni. Neću se, nisam sujetna, nek priča što hoće, on je u pravu za sve. Mene to ne zanima. Ne, ti se kuneš u sve da ti ste pomro laže. Znači, ja sam sad... Ja se nikad u to ne bih kleo. Ja sam za ovu glupost spreman. I za suđenje si se zakleo. Ja sam sve rekao. Pre rođenog brata, pa ti me slagao. U brata i u porodicu za novu godinu. Slagao si me. Da ti je zbog roditelja. Da, zbog njihovog komentara. A si priznala nama u pušljoni šta? Absolutno zbog roditelja. Da je Stanislava bilo. Tako je. Da, to si nama. Zbog roditelja, jer su mi oni rekli to da je to uradio. Da, je bio i Stanislav na pamet. Ja priznala da je imala emocije prema dečku dok je sa mnom u vezi. Ne, nikad nisam rekla. Tako da laže. Da sam imala emocije, ne. Ne, da si razmišljala. Ne, da sam imala emocije. Nego, sam početak dok sam vagala. Dok sam vagala, nisam znala šta i kako. Jesi ti bila tu? Do mi je samo bio ono zavljeno. Kad je rekla da imala neku vrstu emocija. Ko je sad slagao kad se zakleo? Neću da se s njim natežem. On se za suđenje zakleo rođenog brata i slagao je da nije imao kontakt bilo kakav. Znači nije vam prvi put? Ne, njemu ne. Ona laže, rekla mi je za pušionu. Šta tražiš u pušioni kad je puno žena tu? To mi je rekla, tim rekla. Ja ne znam da se... A ko su žene bile koje su? Koje su žene bile? Ne znam koje bile. Koje su pa? Ako znaš, ako sam ti zamerila, sigurno si vidio koje su žene. Ne znam, ne mogu setim, stalno su neke žene. Ja ne znam o čemu priča. Onda znao situaciju, on bi znao koje su žene bile. Ja nemam pojma. Boga. Rekla mi je, a meni si zamerao kad sedim to. Ja kažem, da, jesam. Jedno mi rekla, ja od tada izađem napolje. Razumeš? Ja ti pričam, meni se jednom kaže, zameri, ali ona neće svoje zamerke. Što mi se onda izvinjavaš 6 puta kad ti ponovim isto, da kaže, izvini, ja dobro neću. Ako poslušaš na prvu. Za Milenu. Pa što si izvinjavaš? Pa reci za Milenu. Pa što si izvinjavaš? Slobodno reci za Milenu.
Uroš Bokser, Aleksa... Uroš Bokser, opa. Danka, Dragana... I Teodora. Teodora, Milica, isto si mi tenjala za Milicu. Non stop gledate šta gledaš. Čekaj, ko je još bio? Laže. A, izvini, izvini, Jelena. Jelena, Jelena. U, to bi bila top priča. Kuda ti isto tako? Eto ti šta radiš. A koje diskoteci? Što nabraje? Što nabraje? To neću da kažem. Ajde sad još da kažemo koje diskoteci i reci. Neću, znaju ljudi, neću da kažem. Ali što nabraješ meni kao, evo ti živa istina. Evo ti živa istina. Molim, ja važem. Znači, ko su žene? Jelena, Danka. Ko je ispao? Milica, Teodora. Ko je ispao? Ko je ispao? Koja Dragana? Ono što te pitao, ko je ova? Se sjećaš kad sam se naljutila? Dragana! Gaga! Gaga, Gaga, Gaga! A je, vi ste tu! Tako da! E, pa top! Eto, tako da mi se... Evi vam naš četvoro postavljeno. I tekako moja devojka zamera! I tekako mi zamera! Isto kao što sam ja njoj! Do duše, stvarno, dugo, ne. A nema kontakta ni s jednim muškarcem. Ne, ne, dugo. To ne. Čekaj, priča sa Terzom. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, priča sa Terzom. Priča s tobom, priča sa Munjom. Uvek je se obrati. Gačić, jel tako slobodan odnosi? E, sad mogu samo da kažem još jednu stvar pre nego što ja završim svoje izlaganje, ako ne možeš ostala priča. Sad mogu i piva da popijem. Sad svima priča. Osim ako ne možeš još neko pitanje, ja sam njemu, ja sam videla istina na nešto sa Draganom i Dankom pre. To su dve osobe i samo sam pitala za Teodoru na debati kad je tu sedela, kad sam bila u onom PMS-u, kad sam ludila tamo ispred, kad si me pitao, ti znaš kad je to bilo, to je ta, znači te tri osobe. Sve ostalo je laž. Čekaj, za Jelenu me nisi pitala. Laž. Kunem se u Jelenu svetli. Ne, on priča je za Jelenu mi se imao. Do duše, se gledaju preko kreveta. Do duše. To je laž. Ne, nije laže, neka mi. Laž. U sve na svetu brata mi rođenog. Ne, slušaj, Jelena, brata mi rođenog. Ne. Do duše, ni ja njoj, ni ona meni, mesecima, ništa. Samo joj za dečka opet pričam šta je bilo sve. Gledaj, Jelena, kad se okrene na onu vašu stranu, tamo na bok. Marko, ja kad branim. Ali je tad zamirila. Marko, ja kad nešto branim. Na početku, kad si ušla, kad si ušli sve to, jeste mi zamirila tebe, kunim ti se u mog brata rođenog. On priča sa njima. Pa dobro, ovde su se ljudi, žene uobiče udruživale. Marko, on ima dozu, on priča, on juče Jeleni doda nešto mi kuva, apsolutno, i on priča i ja pričam. Ne, nema sad problem, ne. A jes ti gleduja, što si, ko je gleduja Jelenu? Ma nije to, ja to nisam zamerao. Tada mi je zamerila da li gledam ili ne znam, jeste mi krsta mi bre. On je meni pričao neku priču da je jedna odavde devojka na polju, njegovoj drugarici rekla da je šap prelep momak i za jednu osobu sam ja koja je bila tu u kući. A ona je mislila da je to ta osoba i zabirala mi Jelenu. Ne, ja sam da... Da, ja kažem, to nema veze sa... On je meni za Jelenu rekao da je nekoj drugarici i samo sam... Ne, Jelena! Jel vam ne prijatno sad da kažete da je to Jelena ili... Ne, ne, ne! To je meni on rekao da je imate neku drugaricu, zajedničku da bi njega pohvalila, rekao da je Jelena poverila drugaricu. Ali ona je zato sam ja imala... To je on meni rekao. Ne, da si se ti poverila drugarici da je on lepa. A ja kažem, ne Jelena! Drugi par, ja kažem, a ona je meni Jelena, ja 500 puta kažem, ne Jelena! Ja pitam, je li to Jelena? I on je tato shvatio... Je li ti sad neprijatno da kažeš ili nije Jelena? Ne, peđa mi, nije Jelena, nema veze s Jelenom. A ona je meni zamerala Jelenu, to je Jelena. Čekaj, ti si meni rekao, ne. A je li ti rekao Jelena ili si... Rekao mi, ja sam čula da mi je rekao, Jelena je rekla jednoj devojci na polju da sam ja to pravila. Znači ti nisi skontala, nego ti je on rekao. Rekao mi je i ja sam u tom momentu malo pitala da gledaš ovo što ono. Ona kaže jesi, ona meni sama je ono nabacivala. Bogom se kune. Nabacivala? Ne, on mi je to rekao. Ne nabacivala, prebacivala. Sam pitala ko ti je rekao, šta ti je rekao i samim tim... Alo! Samim tim sam ga pitala par puta šta gledaš. Ja ću ti reći za koji par, za koji par, ona nema veze s Jelenom, reći ću ti. Ja znam šta mi je rekao i boli me uvo. Da se sad on neka uživo u ovome, boli me uvo. Ona kaže da si rekao da je Jelena, neka laže, ne zanima. Je vrišti od smeha. Ti se smeš kod degenerik neki bre, ložiš se, radite sve ovo. Šta ti smeš? Ski normalno? Važi, važi, nemoj da mi se obraćaš, pa nije
Jeste cijela kuća. Nemoj da mi se obraćaš, pa idi smej se posle svoji jedni veći. Čao. Ne ložim, ja se smejem. Meni je to bez zabavno. Pričam i šest. Pa ja bi mesečni dan. Kaže da su isti. Marko se zove. Vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Mnogo je tema, mnogo je ljudi u eliti interesantnih, ali uglavnom svu pažnju narodu oduzimaju oni koji su u centru, koji se najviše bore za svoju poziciju, što se kaže, koji daju svoj život na dlanu. Ali, draga, ne slučajno. Naprimjer, ovo što smo malo pregledali, Ša i Mionu i ovu ogromnu svađu, to nijedan tupavi intelektualac vam ne bi rekao, koji sad vladaju našim svetom, da to liči na Otela Šekspirovog. Ljubomorni muž koji ne može da prestane da bude ljubomoran. I toliko je ljubomoran dok sopstvenu ženu ne ubije. A to je ista priča, ali oni su to... Rekla sam vam, kad sam ja bila u realitiju, bio je Hasan Dudić, Peja i Zlata Petrović, koji Zlata je bila udata i za Peju i za Hasana Dudića. I valjda produkcija je tada zamišljala i sad tek posle 13 godina, evo takav trio. Trio Fantastico. Da, i videli ste kako... Ja to nisam videla kod kuće. To je sigurno bilo kad sam ja nešto drugo radila i nisam bila u kući. A to je to, sa toliko emocija je to sve. A u pozorištu je sve to tako izveštačeno i tako... I ja potpuno razumem publiku da ne može da odvoji oči. I ja slušam da kad su ti noćni prenosi... Emitovanje, aha. Da oni koji inače u to doba spavaju, da ne spavaju, nego gledaju reality. Što je jako uzbudljivo, je kad smo kod uzbuđenja, pa to nam je Janjuš. Pa da znate, kad je Šekspir bio, također su svi išli na te predstave, jer tad nije bilo ni televizije, ni realitija, i nosili su ono drvo i šerpe i ložili tamo vatru i kuvali i čekali da gledaju. Jer ljudi hoće da gledaju one ljude koji su... koji se zalažu, koji veruju u to. Ovaj Ša veruje u to. Evo sad ste možda neke ljude zainteresovali da malo pročitaju, da se malo bavi i sa... Pa ne, draga, nema ničeg novog na svetu. Ja sam studirala i dramaturgiju. Malo da obrate pažnju i na književnost, na Šekspira. I tamo postoji ljubomoran muž. Draga, ima 36 dramskih situacija. I niko to još nije napravio 37. Ni Nobelovci, ni ovo, ni ono. Da prosto sve što je... I Šekspir je jedini koji u svim svojim dramama ima sve te elemente. I odakle je on crpio te svoje priče? I Otelo je neko napisao pre toga, ali nije napisao tako kako je trebalo, kako je Šekspir napisao. I odkad je Šekspir napisao, nema grada gdje to nisu igrali, mislim. Jasno. Pitaću vas za Janjuša. Kako vam je mišljenje o njemu? Pa, on isto već predugo se takmiči i ja jako navijam za njega. I zato se on toliko trudi, jer, znate, dođe vreme kad će da pobedi. Neki neće nikad pobediti. Ali Janjuš ima elemente da pobedi. Jer ume da se nametne. Kad on... Kad ne spava, kad je odmoran i kad hoće, onda Ša ne može da uzme primat od njega. Mada su mu mnogi zamerili ponašanje prema Aneli. Jesu, ali draga... I rekli da to nikako nije lepo. Nije lepo. Ali recite mi, zar u životu toga nema? Da ne radi on ništa čega u životu nema?
Pa mi smo sad pratili razvod ove Jelisavete Orašane, kako se zove. Glumica, dobro. I njen muž koji je sportista. Pa šta smo sve saznali o njima? I mene je najviše potreslo da taj sportista je njoj zamerio što je kupila sat od ne znam koliko hiljada evra, a nije se setio da mu je ona rodila dvoje dece. Bogdana i Petru. Ja to sve pričam zato što ja sam isto učestvovala u realitiju u ovoj kući. I u realitiju sam pričala ovakve stvari koje pričam sa vama. I 13 godina žive te moje priče. Dobro, malo smo se prešaltali na showbiz, ali je to duboka životna poruka, tako da interesantna priča, definitivno. Otelo je pozorišni komad, a to znači da kroz 100 godina, 200 godina, a možda i kroz 5 godina i reality stekne slavu kao što je Šekspir stekao. Dobro, mislila sam na ovaj bračni par glumački, ali je došlo vreme da se prešaltamo u našu divnu belu kuću i da pogledamo još jedan pregled. Nisi okej, brat, idu u Amić, deda je zalud, nisi okej, prema nema. Hoću da idem da spavim. Hoću da idem da spavim. Čekaj. Idaš u Amić. Daj tu cigaru. Nemo cigaru, to da. Ne kaže mami da se molim te nema. Ona je namjerno se drago.
Čekaj. Uzmi cigaru. Drži. Čekaj. Izvini, Ivana, samo da ovo zarotira. Ne, nego njega ne treba pustiti kad sastavi 20 sati. Ne meni tu cigaru. Staje on isti ova bolestnica, isto. Da ih pustiš i ti da šutiš, da ih ništa ne kažu, da ne pričaš o bolestnici. Draga elito, večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara i gledaoci veliki šef moraju videti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrana i pića, ali ćete sve što želite pojedete i popijete morati da platite. Pozdrav veliki šef. Ovo su odabrani, ja ih kod sebe ću pa ću da im dam. Daj meni po 300 da... Ne možeš ti munjo da... Daj sam ko me neko postoji! Čedoviću, čistio. Čedoviću, čekaj, Terzi. Daj neko lovo. Evo ti bre. A ljudi, 100 dinara vam je ovo. Čekaj da izvučem drugi deo. Aha. Jedan i 27. Vratili smo se nazad, poštovani gledaoci, ali nećemo častiti časa. Selimo se opet u Belu kuću da vidimo šta se to još interesantno događalo. A ja imam jedan plan. Naprimer, da ja i Uroš... Sad ne znam koliko je dana dovoljno da to radimo. Tipa dvije noći za redom ili tri, ne znam kako ti odlučiš, da se dižemo znači oko 8 ujutro, oko 10, dobro 11 uđe, znači da imamo oko, ne, jednom oko 9 ujutro da se dižemo i da krademo njima stvari, neke ispremamo, neke stvari koje su im bitne. Tipa, možemo samo da se fokusiramo na jednu osobu, znači možemo da ulazimo u rehabu Janjuša i u izolaciju, koja je u izolaciji, ili da se fokusiramo na ljude u kući. I da im uzimamo te neke bitne stvari i spremamo ta dva dana. Tipa cigare, ne znam je to, bit ćemo mi šta bude onako vidno, biće nešto. Biće interesantno uglavnom. Biće jako interesantno. To je to Janjušova reakcija. Šut, nije još drvo odlučio, rekla sam može rehab i izolaciju ili u kući. Vi izaberi drvo. Zvuči zanimljivo. Opa. Da. Koliko dana biste to radili? Evo, ne znam kojim danima tebi drvo odgovara, koji dani su ti onako pogodni za to. Ti reci, ja ću ti odmah da kažem kako šta. Što se mene tiče, meni je sve jedno.
Ok, danas je utorak, sutra je sreda. Možemo od sutra da počnemo. A samo mi reci, Drvo, kada bi naša nagrada onda mogla da bude, koji dan? Biće nedelja, vjerovatno, samo, jel? Ja ću vam javiti kada bude trebalo da počne zadatak. Tamo i da prespavamo ja i Uroš fino, i da se fino naspavamo, i da večeramo, i popijemo, plešemo, pjevamo sve. Jel može, Drvo? Sviđa mi se vaša ideja. Okej. Ja ću vas naknadno da se dogovorimo oko detalja. Može. Može. Onda možemo ovako, Drvence, evo da ti počne. Ja ću malo da razmislim o tome. Da daš bolju idejicu, da nadogradiš to. Čekao ćeš da ti sad, Drvo, potvrdimo, ili da ti razmišliš da nas pozoveš. Ja ću razmisliti o vašoj ideji i pozvaću vas. Može, Drvence. Može. Znači, dvije solucije su da uzimamo po kući stvari svima, tipa Ša, Stanislavu, Maji, svima njima u kući. Da. I imamo drugu soluciju, izolacija Janjuš, da uzimamo Janjušu neke bitne stvari. I ta... to da traje 2 do 3 dana, ti odluči. Da ga plašimo, mislim. Možda. Da ga malo plašimo. Janjuša. Dobro, što si navrlo na Janjuša? Dobro, pa to je interesantno. Da ga plašimo to, a ja i Uroš tražimo za uzvrat jedan dan fino da se provedemo tu noć. Relaks, da večeramo, večer. Da popijemo, da se veselimo uz muziku, da sutradan se fino naspavamo. Eto, da nam bude onako, da ne idemo baš onako slomljeni u emisiju neku i tako. Šov zagarantovan. Da. Sve sam vas razumeo, pozvaću vas kada budem smislio detalje. Može. Može, Drvence. Ljubimo te pa se vidimo. Ćao, ajde pašemo srce drvetu. Ćao, Drvence. Ćao. Hvala na posjeti. Ćao. 1:47.
I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Ako ste se slučajno sada uključili, mnogo toga ste propustili. Moja večerašnja gošća je gospođa Eva Ras. Eva, ko je po vama u eliti još kandidat po nekim vašim parametrima za pobedu? Pa može i kako Ameli, isto tako. Aneli? Da. Pa nema, ona je bila sa Janjušem i oni će izgleda obnoviti svoju romansu. Mislite da to može da se dogodi? Pa može, draga, u realitiju je sve moguće. Jer, kažem vam da potpuno drugi tok misli imaju pravi reality igrači. Da nije to za njih zabava, nego radno mesto. A kako će njihove porodice koje čuju tako te neke uvrede i sad kao puj pike ne važi? Pa draga, porodice, moja porodica je bila očajna kad sam se ja proslavila. Da gde je njihovo čedo bez odeće na filmu? I nije ih utešila ni svetska slava tog filma. Nije, oni su samo, jer moralisti su jaki da utiču na normalne ljude. I kad ste vi u nekom kolektivu, kad kažu tvoja kćerka, taj film, uzalud moja majka govorila da taj film na Kanskom festivalu, da Leluš mi je ljubio ruku, da ne znam ko mi sve nije čestitao i šta. To njima ništa ne znači. Oni kažu, ona je bila gola. Mislim, strašno, treba je ubiti. Jasno, razumem. Draga, ja sam pre vremena i reality je, zato ja i volim reality, da reality sad živi svoje rano detinjstvo, tek se rodilo. I mi ne znamo u šta će se izroditi. Ali ja vidim koja je razlika od pre 13 godina kad sam ja učestvovala i sad. Malo pre sam vam rekla da Hasan Dudić, pa Pejović i Zlata Petrović su bili isti trio kao Ša i ovi, ali oni nisu napravili otela od toga. Oni su smatrali tad pre 13 godina da je velika pohvala, da je velika pohvala da su oni prijatelji, da su srdačni i da su sačuvali ljudske odnose. Ali hajde da vidimo sad u Beloj kući šta se dalo sačuvati, a šta ne. To ćemo gledati sutra, da li su pojeli prasence. Pa ja sve očekujem, zato sam došla večeras da vidim hoće li pojesti prase. Ja verujem da su ga do sad već pojeli. Da li su dobro ispekli. Idemo na pregled. Kojim je pelo? Ne. Čoveka s kojim si stajala i pričala sad vremena za Novu godinu dok sam ja sedeo tamo i patio u kolicu. Ja njega znam. Ja sebi rekla da je njega znam. Ne, ali ja sam ti pričao za tog, a ti si tada rekla, ne, ja znam sad nekog snima, ne znam, nisam nikad blejala sa njim, znam zbog opreme neke, tako si mi pričala. Ne, ove što svira, ovo što duva, njega znam iz spota, samo tako, nismo nikad ovako pričali. A sa ovim što ovo svira sam pričala i više puta smo onoj bili u istom društvu, mislim u društvu, vozili se autom zajedno. Ovaj kolega ga je vozio kući, tu bio sa nama, ono, znam ga, znam čoveka. Aj, pa za njega ti kažu, kad su se smijali tad za Novu godinu. Pa ja ne znam, ja ću pričati s ljudima koje poznajem, ja se ne muvam, brate. Ne, to sam ti rekao za Novu godinu kad sam ispizdeo, kad mi je bilo loše, to sam ti rekao. Njega poznajem, baš samo njega i poznajem od svih. A to sam ti rekao za Novu godinu, tad sam ispizdeo, dakle, ako gledate mi i smijete, sećam se kao juče, kako prepoznajem. Ne kapiram, išli smo i kad je Mirna pevala, ja ovog čovjeka poznajem, tako da Mirna je Vasal Roce pričala ovako, šta se dešava. Ne, ne kažem, nego sam se setio tad za Novu godinu. Pa što si onda rekao, meni ovo ne treba, ja idem odavde. Za koga sam ti zamerao? Šta ti ne treba, što, nećemo da budemo na žursi? Ne, bit ćemo na žursi. Pa što si onda rekao, meni ovo ne treba, otišao bez mene? Ne, zato što se setio sam se to za Novu godinu, šta je bilo to tada, da je to taj lik bio. Sa kojim si mi se smenila tamo. Osoba koju poznajem. I apsolutno bih uvek pričala s nekim koga poznajem. Što je problem? Evo, izvoli priča. Što je problem da pričam s nekim? Sad neću. Pričala sam već. Izvoli. Slobodno.
I šta je problem, pričam s nekim s kolegom? Ma neću biti tu, ne, ja neću biti tu za novu godinu, onaj stres što sam doživio, ja neću biti. I ja stresa koji svaki dan rekao. Imam isto. Ja sam ti rekao. Vidi, mene stvarno sramota da ja pričam sad ovim stvarima i da se opet ne, kao muzik, svaki muzičar je neki problem. Što smo pokušavali da se setimo za koga sam ti pričao, za tog Nenada. Ne, ja sam Nenade, vidi, ja nisam zaboravna još uvek, tako da ja se odlično sećam. Ne, nego ja nisam mogao da ti ja objasnim. Ja se odlično sećam da sam ti rekla, znala sam njega i njega, ti si rekao, ne, ne, znam i ja ovoga što svira, ovo znam ga. Ja nisam mislio na njega, nego na pevača koji ti ovako peva sve vreme i na još jednog klavijaturistu si ne, rekao. A ja sam mislio to klavijaturistu. Ne, ja ti ne znaš šta si mislio, ti onda ne znaš šta na tog pričaš. Lika sam mislio, eto tog. I šta sad? Sad nećemo Niš. Tamo, nećemo gore, neću jer da ne možemo, nećemo dole, neću da gde da stanemo. Izvini, ako stanemo ispred, ispred smo i opet gledamo. Neću ako stanemo za šank, isto smo za šankom. Ako stanemo gore, ne možemo gore. Ako ne, stanemo idemo. S druge strane, s obezbeđenjem idemo, smo. Sve, okay. Pa gde da stanemo? Nemoj da mi pričaš što, nemoj da mi radiš opet iste stvari. Gde ja hoćeš da staneš? Ja sam sobom, ja sam rekao... Ne, ti si samo izašao i ostavio me ponovo, okej? Okay. Neću stojim tamo, gledam pored nekog s kim si mi se smejala za novu godinu, dok sam bio pod stresom. Ko mi se smeje u facu. Razumeš? Dobro, dogovori se sa sobom šta hoćeš i gde blejmo. Mi idemo na žurku. Eto, pa ćemo... Gde? Ne, neću da stanem tamo ko pala sa Marsa i da me smaraš gde si pogledala. Znači sad mi reci gde ćeš da stojiš. Nisam te smarao gde si pogledala, si ti rekao gde si pogledala. Sad ti rekao da nećeš tamo da budeš. Ti pričaš već u drugu dve... Ja neću tamo da stojim. Pa gde onda? Pored nekog ko mi se smeje u facu za novu godinu. A svako ko mi se smeje u facu... Ja ovo ne mogu da izdržim stvarno. Ja ovo ne mogu da izdržim. Iskren da ti budem. Jer sam se setio toga. Kad mi je najveći stres bio za novu godinu. Eto. Ne kapiram, vraćamo se na isto mesto, a s druge strane ja neću tamo da stojim. Bilo jer neću reći, reći, ništa. Pa šta hoćeš, gde hoćeš? Gledam svoj, tamo ćemo biti. Gledam pa sad ti rekao nećeš tamo. Ne, gledam svoj posao, brate. Neću gledam nikoga. 2 sata i 8 minuta. A je... Zola je svanula, zola je, zola, sprdam se s tobom, majke mi, više me ne interesuješ, ni malo, ni malo, ni ovolicko, nego malo, nemam s kim, vidiš, nemam s kim, imam s čim, nemam kad, nemam, imam gde. Šta da radim, tako ti je to. 2:29. Tužna sam, 2. maj se bliži, njegov rođendan. Željko mi dolazi 3. pa sam mislila 2. da dođe. Ako moji roditelji budu dozvolili, verujem da mi sad moja mama figurativno... ...mamu, figurativno opet kažem, izvini drvenca što se tako prosto izražavam. Ali jednostavno to bi bila moja želja opet, da vidim da Željko igra, da se veseli, da dođe. Razumeš šta hoću da ti kažem? Razumem te, Miljana. I volila bih da je dobra produkcija, jer dolazila je ovde i Janjuševa kćerka i mnogo djece dolazilo. Da se moj Željkić slobodno može da se snimi onaj prelep, najlepši na svetu, najinteligentniji, najpametniji. Da kupi poklon i da dođe otcu da čestite rođendan i da vidim kako bi ovaj reagovao na to. Naravno, ako moja majka to zvoli, moj otac jer mnogo nas je ponizio i mene ponižava svakog dana. Zajedno sa ovom njegovom vešticom, ali čisto da vidim kako... Eto. I htjela sam da te zamolim ako možeš malo da me razbolažiš, ne znam šta da radim. Šta misliš kako bi Ivan reagovao kada bi ga video? Ne znam, hoću to da vidim. Pošto je svraćao da ga vidi, kada je kretao u Leskovac, uvek me pitao je mogu da svratim. Ja šta da mu kažem, ja sam najsretnija bila da dođe samo da ga vidi. Rekao je svrati, spuštala sam loptu i bila sam ono što nisam. Samo da bi on došao, razumeš? Kad ti neko napiše mogu da svratim da vidim Željka kad krećem. Kad krećem u Leskovac, pošto idem sa Jelenom kod njenih, pa Jelena ostavi kod nekih fanova u Nišu.
A on dođe, pa ga čekamo, pa onda obeća Željku da će se vratiti kad se bude vraćao, da ćemo kupiti igračku ako sluša mamu i baku. Pa Željka je mnogo inteligentan drvenica, on je, pa ti ne znaš koliko je to inteligentno dete, koliko ga svi hvale i samo bih volila da se pojavi, ako moja majka naravno dozvoli, jer ipak on je pametniji od mene i lepo je rekla i prvi put, nego je popustila i zbog mene, a i nije imala srca da ga odbije kad je zakucao na vratima od apartmana. Kad je došao da ga vidi, mi smo imali neki osjećaj da on nikada neće biti dobar otac, za sve to radi zarad realitija, ali na primjer na njegov rođen da se Željko pojavi, ja ću naravno da ga čuvam i da bude tu sa mnom ceo dan. Mislim da njegov rođendan traje. Ne znam, Trvenica, nešto mi se sve skupilo. Možda i od ovih dana i... Ne osjećam se uopšte dobro, nisam srećna. Miljana, kada saznam, javit ću ti da li je moguće to što želiš. I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Došli smo maltene do samog kraja emisije. Opet smo mogli da vidimo Miljanu koja je negde vrlo emotivna kada je reč o njenom detetu, što je negde i logično i normalno. I sad je jako interesantno da vidimo da li će Marija dozvoliti da Željko dođe i da ispuni tu želju da bude na Ivanovom rođendanu. Pa ne znam, draga, ali njene suze su mene baš potresle. Mhm. I suze jedne majke. Da, da joj je teško. Jer joj je teško i na ovom radnom mestu, a Ivan se jako ružno poneo. Da Željko nije kriv ni za šta. Mm-hmm. Ali to je isto, draga, to je pojava u životu. Da roditelji se ne ponašaju tako kako treba da se ponašaju. Da svi su postali sebični. Niko o deci ne vodi računa. Razvode se, venčavaju se, novu decu prave. Pa negde to, ne znam, volim što sam stara i što ću uskoro da odem sa ovog sveta da to ne gledam. Nemojte tako, evo. Pa draga, to je tako bolno jer ti mali anđeli, koliko Željko ima godina. Dobro, to jeste. To bi bilo lepo da nađu zajednički jezik. Da, kako se... A video isto 3 puta oca u životu. 5 puta. Da, a zato što roditelji njega ne uzimaju u obzir. Da, nevjerovatno je kako ljudi prosto nekako bilo bi lepo da nađu zajednički jezik i da stave negde dete ispred njih samih i nekih svojih potreba. Morali bi pred detetom da zakopaju ratne sekire. Da, upravo tako. I eto, nadajmo se najboljom u tom smislu, eto, možda i Željko opet pomiri. Zato Miljana toliko plače jer je nemoćna. A volela bi svom sinu da da i oca. Što je negdje i logično, da. To je istina. E sada kad smo kod ljubavi ovako za kraj, koju biste poruku imali za naše takmičare iz elite? Evo, oni će u jednom trenutku nekada izaći pa se možda osvrnu na ovu emisiju s obzirom da pratite sve, znate koje su im slabe tačke, u čemu najčešće i najviše greše. Šta trebaju mladi danas da rade da bi te veze opstale? Da ne budu kao što oni kažu do rampe? Ja mislim da je ovo jako dobra ekipa. Ovih vodećih epizodi s tim nisu tako dobri. Pošto ima tu jako mnogo ljudi koje ja nisam primetila. A niko ne može očekivati da ću ceo dan da gledam kad god su oni da bi morali da se nametnu i u nekim drugim. I imaju prostora da produkcija im daje prostora, ali ne iskoriste. Ali evo kao i u filmu, glavne uloge i sporedne. Pa jeste, ali ja sam najviše slave stekla sporednim ulogama. Znate, ono lepotu poroka, šta će ti oko, nećeš da nišaniš. Mislim,
to je divna uloga, ta žena koja šestoro dece ima. Tako da, da mora, a nemam nikakvu poruku, osim što sam vam i na početku rekla, da svako nađe šta njega čini srećnim. I to i neka bude negde highlight, da ljudi zapravo rade ono što ih, da rade u životu zapravo one stvari koje ih čine srećnim. Eva, hvala vam puno. I da ne foliraju sebe, da ih, da ako nešto ne vole, da se izuzmu iz toga koliko god mogu. I da budu iskreni prema sebi. Da. A ovim igračima želim da budu i dalje ovako srčani i ovako emotivni. I sjajni, neka nam drže ovako pažnju, da, bit će sve okej. Okay. Eva, evo, opominju me iz režije da smo... prekardašili. Jeste, upravo tako. Hvala vam puno što ste bili moja gošća. Bili ste divni, sjajni, odlično ste komentarisali. Vi ste divni, draga. I divni su oni, da sve je bilo divno. Hvala vam puno. Hvala vama. A vi, dragi gledaoci, ljubim vas i volim i naravno znate već, ostanite uz Red.